Gledajte N1, dobroveče. Od brojnih ministara koji su se promenili u 2 vlade u posljednje 4 godine, verovatno najkraće zadržao se bivši ministar privrede Saša Radulović. Dao je ostavku nakon 6 mjeseci, izašao iz vlade i jednostavno saopštio restart nije uspeo. Da li je uspeo ili nije, o tome će 24. aprila glasati građani Srbije na izborima na kojima će nastupiti i pokret Dosta je bilo. A Saša Radulović, predsjednik pokreta Dosta je bilo, večerašnji gost predizbornog presinga. Dobroveče, gospodine Radulović. Hvala vam tome što ste odvojili vreme za naše gledalce. Ili prvo što uronimo u ove izborne i predizborne teme, vest dana jeste skandal oko takozvanih panamskih dokumenta. Ja znam da ste na točkovima non stop i da ste u pokretu, ali znam i da znate o čemu se radi. Naime, otkriveno je da iscurili su, da tako kažem, dokumenti agencije Mossack Fonseca koja je otvarala i održavala offshore kompanije za stotine i stotine kompanija i privatnih lica. Dosta slavna imena se pominju, ali da ne govorimo sad o imenima, jer možemo, bez obzira čija su, možemo ih dovesti u neugodnu poziciju. Za sad nema dokaza o čemu se radi, ali sve nekako miriše na utaju poreza, na pranje para. Naravno, opet kažem, svako je nevin dok se suprotno ne dokaže, ali moram vas da pitam, pošto ste se i vi bavili ovakvim, ne kažem vi lično, nego bavili ste se, proučavali ste finansijski inženjering. Je ovo zaista može da bude tako velika afera, imajući u vidu da se pominju čak i neki premijeri, predsjednici država? Pa to je ogroman problem u svetskim razmerama. Naravno, u Srbiji je također ogroman problem, pošto se većina pljačkaške privatizacije isprovela preko koristiće neke offshore firme i one služe uglavnom za ovo što ste rekli, a to je pranje para i za utaju poreza. Velike zemlje već počinju da osjećaju ozbiljan udarac na budžet od tih kompanija. Ja se nadam da je ovo početak, jer ovo jeste vrh ledenog brega i da će zaista te zemlje, govorimo o Americi, o Nemačkoj, o Francuskoj, Velikoj Britaniji, konačno smoći snage da stanu na kraj tome. Ta čitava šema sa offshore zonama i prateće rupice po zakonima koji omogućavaju da ovo bude formalno legalno, mada suštinski ne, da se godinama ne plaća porez i da onda praktično time urušavate budžete tih država. A jesu li za to odgovorni oni koji imaju offshore firme, imajući u vidu da je offshore poslovanje može biti legitimno? Ne znam za vas, ali ja znam ljude koji su imali offshore firme i poslovali su potpuno saglasnosti sa zakonom i legitimno. Da li su to zapravo države same napravile kako bi omogućile ljudima da to rade? Pa ja bih rekao da je to sprega politike i biznisa koji je, lobirajući kod politike, stvorio te rupe po zakonima koje onda omogućio da ovo formalno bude legalno. Mada suštinski, poreske uprave svuda u svetu, pa recimo i u Srbiji, rade na principu fakticiteta. Znači ne na principu formalno gde ste napravili sedište, nego suštinski gde se stvara dohodak. Da poslujete. Tako je. I onda bi mogli praktično da ignorišu te formalne stvari. Naša država priznaje offshore firme i priznaje to da iako faktički radite, izrađujete pare ovde, vi ne plaćate porez jer imate offshore firmu koja je vlasnik vaše firme. Pa ja mislim da je... To je postojeći zakon, zar ne? Ja mislim da je zakon vrlo jasan, zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji, koji kaže da poreska uprava radi na principu fakticiteta, tako da te formalne zavrzlame ništa ne znači poreskoj upravi, ako ima političke volje da sprovodi svoje nadležnosti. Međutim, problem i ovdje, a i u svetu je sprega između politike i tog kapitala koji praktično politika učestvuje u korupciji i sprečava i nezavisne institucije. Dakle, mi je Srbija izuzetak, da tako kažemo. Daleko do. Jeste vi poslovali nekad preko offshore firme? Ne. Nikad ne? Ne. Ali sam radio... Neko za koga ste radili? Ne. Ali sam radio za policiju i tužilaštvo i radio na tome da se istraže ti slučajevi. To je jedna jako teška borba sa tim, zato što te male zemlje koje su uvek na nekim egzotičkim ostrvima, se stvaraju sisteme tako da ne možete da dođete do pravog vlasnika i onda se koriste razne metode da otkrijete sve to. I naravno na kraju sve to zavisi najviše od volje tužilaštva i volje policije da sprovedu te postupke. I ako se politika umeša, kao što se obično dešava, ti postupci se zaustave i onda kažu, eto, nismo mogli da dođemo do podataka. Dobro, politika se duboko umešala u naše živote ovih dana i ovih nedelja. 24. su izbori. Vi ćete se takmičiti na tim izborima, tako kažem. Koliko sam čuo, još niste predali, Dosta je bilo, još nije predali izbornu listu. Tako je. Mi smo prikupili 13.000 potpisa,
pre nekih 7 dana, čak i dan više. Što još niste predali listu? Zato što... Niste je napravili? Pa pripremamo, odnosno sproveli smo jedan javni konkurs za kandidate, za poslanike, za odbornike i taj proces završavamo. Birate preko konkursa potencijalne poslanike? Tako je. Znači, napravili smo kriterijume po kojim vrednujemo ljude, imamo čitav set različitih kriterijuma i pondere koji to mere i onda lokalni odbori vrednuju kandidate koji su se prijavili, prave se lokalne liste, to se sve stapa na Republici i onda praktično Republika dobija i tražimo najbolje kandidate. Ideja je da dobijemo najbolje. Možete nam kažete neko ime, ima li neko koga građani znaju? Kod nas su uglavnom ljudi koji pre nisu bili u politici, koji nisu široko poznati javnosti, ali su svi poznati u svojim stručnim krugovima. Imaćete priliku to da vidite. Biografije ćemo objaviti. Mislimo da imamo izuzetno jaku listu, da se radi o kredibilnim ljudima, dosta mladih ljudi, 30 do 45 godina. Naravno ima i starijih, ima i nešto mlađih. I biografije će biti poznate. Mi smo jako ponosni na to i uglavnom ljudi nemaju nikakvo prethodno političko iskustvo. Znači još i otvoren konkurs da se neko prijavi za poslanika za listu, dosta je bilo. Konkurs je zatvoren. A zatvoren je. Zatvoren, međutim, završavamo ovo rangiranje jer hoćemo zaista da lokalni odbori ocene kandidate, a ne da se iz centrale ocenjuje. I interesantno, mada mnogi ljudi ne veruju, ja ne pravim listu za izbore. Odnosno, jer imate svih 250 kandidata ćete imati za celu Srbiju? U celoj Srbiji nam se prijavilo preko 1500 kandidata. Mi ćemo to svesti na manji broj. Da li će biti svih 250 i ne, još uvek ne znam, ali... Vojvodina? Vojvodina također, da. Isto? Da. Dobro. Isti proces, znači, na svim nivoima. U redu. Ajde da sad nekoliko reči samo, dosta je neobično, pretpostavljam, zanimljivo za naše gledalci, malo o vašoj saradnji sa drugima. Je li, pošto je očigledno da dosta je bilo izlazi potpuno usamljen na ovim izborima, ne kažem da ste siročeni, da vam nešto neko treba, ali da li je to zaista deo političke strategije pokreta ili, kako neki analitičari kažu i to vide, deo, recimo, vašeg političkog egocentrizma, da vam tako poslije pitanje nećete se ljutiti? Daleko od toga. Isto pitanje možete da postavite svim ostalim članovima glavnog odbora i članstvu koje je jednoglasno u tome da na izbore izlazimo samostalno, znači ovo ne potiče samo od mene, nego od cele organizacije. Ljudi koji su glasali za nas na prethodnim izborima 2014. godine, njih 2,1%, 75.000 glasova, ti ljudi znaju zašto su dali glas i mi to nećemo izneveriti. Ovu strategiju da samostalno izlazimo na izbore smo tada postavili, to je bio februar 2014. I to nismo napustili do danas. Mislimo da su 2 godine dovoljne, da se jedna nova politička snaga napravi u Srbiji i da se proverimo na izborima, da vidimo šta glasači misle o tome. Pa ako glasači ne daju poverenje ovome što radimo, onda možda treba da vidimo da radimo nešto drugo. Ne tako davno u ovoj emisiji, sedeći u toj stolici koju ste vi sada, Borko Stefanović, predsjednik Pokreta Levice, rekao je da je pokret dosta je bilo i vi lično ste odbili saradnju sa njim. Da. Pa nije pitanje saradnje, mi sarađujemo sa svima i sa Demokratskom strankom. Odbili ste zajednički izlazak na izbore, koaliciju smo odbili, to nije jedina, bilo je dosta ponuda za koalicije i mi smo rekli... Ko vam je nudio koalicije? Pa ne bih da, to je više pitanje za... Ali ispada da je dosta bilo dobro udavača, tako kažem, politička, čim je toliko prosaca bilo, jel? Po vašim rečima? Ispada tako, da. Čini nam se da zauzimamo centar političkog spektra, svi mogu sa nama praktično i vide da imamo dosta podrške, imamo dosta glasača, ovaj put sigurno ulazimo u Skupštinu. Prema tome, ovo je za sve te stranke... Šta ako ne uđete u Skupštinu? Ja mislim da se to neće desiti, ali čućete, bit će neke stvari obećanja koje ćemo dati biračima. Ovaj put sigurno... Obećanja pre izbora ili posle izbora? Pre izbora, naravno. Dobro. Ono što je u vezi sa vama zanimljivo jeste da još niste ni na ove izbore izašli, već ste najavili sledeće, koji bi po vašoj proceni trebalo se desiti sledeće godine, 2017. zajedno sa predsjedničkim izborima, jer se, kako ste izjavili ili napisali na svom blogu, sad ne mogu da tačno se setim, ili u komentaru nekom svom autorskom, jer se SNS raspada. Jel vi stvarno verujete da se SNS raspada i da ljudi veruju da se ta partija raspada i da ćemo gledati
izborne kutije i sledeće godine? To je naša politička procena i to je, birači su čuli jasno šta smo kazali i po tome će nas i meriti, da li racionalno procenjujemo političku situaciju ili ne. Podsjetit ću vas, u junu mesecu 2015. godine sam takođe najavio da će biti izbori republički zajedno sa lokalnim, ja mislim baš na vašoj televiziji. Očekujemo da će SNS na ovim izborima pasti ispod 40%. Znači da će osvojiti manje od 40% glasova. Znači za vas je raspad SNS-a kad SNS padne ispod 40%. Zašto bi to bio raspad kad kompletna opozicija možda u ovom trenutku nema sve zajedno 40%? Zato što se u javnosti stvara utisak, percepcija u stvari, da je popularnost SNS-a na 50%, da uživa premijer zdušnu podršku ogromnog dela biračkog tela, pa kad se vidi da to nije tačno i da su ta istraživanja javnog mnjenja u stvari nameštena i kad se vidi da je procenat recimo negde oko 35% ili 38%, to će biti početak kraja, jer ta kola se više ne zaustavljaju, ona idu nizbrdo. 38% je procenat koji posle Miloševića niko nije imao, koliko se ja sećam, na svim izborima, svih 11, ako se ne varam. Jako je bitna dinamika. Znači, kad krenete sa 50 i pređete na 38%, vas ništa više dalje ne zaustavlja. I onako brzo kako je rasla popularnost premijera, i to na lažima i obmanama građana, ja mislim da će još brže... Se sećate s koliko procenata je SNS i SPS-u formirali vladu u kojoj ste vi bili ministar? Ja mislim da je bilo nekih 22%. Tako je, sa 22% SNS formirao vladu zajedno sa... Jeste, ali mislim i malo neobično zvuči to da vi kažete da SNS propada sa 40%. Mislimo da je dinamika jako važna i u stvari SNS će se raspasti iznutra, ne s polja. Odnosno, oni su jedna interesna grupa po našim procenama, jedina stvar koju drži zajedno je ta percepcija popularnosti Aleksandra Vučića i mogućnosti da dele kolač u javnom sektoru. A sad iz toga ispada da niko sa strane, uključujući i vašu partiju i kompletnu opoziciju, nije u stanju da razgradi SNS, nego mora da se čeka da se oni sami raspadnu iznutra. Zato pošto postoji dinamika u biračkom telu, kad ljudi poveruju nešto, teško im je da to napuste, treba dosta dokaza, treba vreme da prođe. Mislite da je trenutak došao? Pa da vam kažem... Da su ljudi poverovali da je SNS ranjiv? Ja mislim da to polako dolazi i da, znate, možete da obmanjujete sve ljude neko vreme, neke ljude sve vreme, ali ne možete sve ljude sve vreme i to se nakupilo već i zbog toga su ovako i raspisani izbori, zato što premijer osjeća da ta popularnost spada i pokušava u tom padu to zaustavi i dograbi što vlast za naredne 4 godine. Dosta kritički govorite o ovoj vladi, gospodine Raduloviću, ali kritički govorite i o ovom opozicijonom polju i nekako se stiče utisak da ako vam neće biti prvi protivnik vaše političke, da kažem, ne partneri, nego kolege, iz opozicijonog bloka, da su podjednako veliki protivnik kao i Aleksandar Vučić. Daleko od toga. To nije tačno? Apsolutno ne. Znači, glavni problem Srbije jeste Vučić i njegovi sateliti, međutim imamo i pridružene neke stranke koji koketiraju sa Vučićem. Ja sam jasno se o tome izjasnio. Što se tiče prave opozicije, ta prava opozicija radi protiv Vučića. Naravno, imamo različite poglede na stvari, imamo i neke zajedničke poglede i ne postoji kritika sa te strane. Govorimo o suštini partokratskog sistema u čijem centru jeste premijer. Dobro, ali evo šta hoću da se pitam. Dakle, ako biste bili u prilici da formirate vladu, toliko je malo onih s kojima možete da sarađujete, barem prema vašim rečima, da vi u stvari ne biste ni mogli da formirate vladu. To nije tačno. Mi smo jasno kazali s kim možemo, s kim ne možemo da sarađujemo. Pa uglavnom ni sa kim ne možete. Tako izgleda iz onog što ste rekli. Neprincipijelno praviti, samo ulaziti u vladu, to nećemo raditi. Mi smo povukli crvenu liniju politike, rekli smo šta je ona, kazali smo da je u redu da imate stranke koje gledaju ka zapadu, stranke koje gledaju ka istoku, da je u redu da imate stranke koje insistiraju na tradiciji ili one koje insistiraju na progresu, ali nije u redu da imate stranke koje partijski zapošljavaju, pretvaraju se u biroje za zapošljavanje, učestvuju u korupciji. A znate neko koja to do sad nije radila? Ne znamo, međutim, naša ideja nije da svi nestanu sa političke scene, nego da se stvori nova politička kultura u kojoj to više neće niko raditi i onda možemo da diskutujemo o ovim drugim stvarima i da dajemo ponudu građanima, da građani biraju ko je bolje da vodi državu. Šta je, gospodine Raduloviću, prema što pređemo na program Dosta je bilo, koji je sigurno najzanimljiviji deo ovog razgovora, moram ovako da spitam, to ću pitati drugi, naravno, u ovom studiju. Šta je obeležilo ovu vladu, po vašoj proceni? Koje su to ključne stvari koje su obeležile ovu vladu? Pa potpuno urušavanje institucija sistema, potpuna kontrola medija i jedna bezočna obmana građana Srbije. Ja mislim da je to jedna reč koja sve to zajedno označava je obmana.
svaki potez, čini mi se, ako se pogledaju saopštenja, dosta je bilo i vaša lična, vidite kao svaki potez ove vlade, u stvari svaki segment rada ove vlade vidite kao katastrofalan. Od subvencija preko funkcionisanja pravosuđa do zakona o zemljištu. Postoji nešto zašto biste mogli da kažete nije baš tako crno, nije katastrofalno. Ovaj segment vlade ili ovo ministarstvo je nešto radilo dobro ili su baš svi toliko loši da nemate nijednu reč. Ja sam svestan kako to izgleda, a međutim mi to ne radimo sistemski, odnosno ne idemo da kritikujemo sve kritike radi. Mislimo da smo u tim saopštenjima rekli konkretno šta ne valja i zbog čega mislimo da su potezi katastrofalni i zaista jeste da izgleda čudno. Ne mogu se sjetim ničega što ste podržali, recimo, posljednjih mjeseci. Jer nije bila... Nema, jel? Ako vi znate, ja bih voleo da čujem i ispravio bi se. Pa dobro, evo, mnogi govore o jednom dobrom evropskom kursu ove vlade, o rešavanju međunarodnih odnosa, evrointegracijama. Pa, dobro, vi se smijete. Ja vam kažem da mnogi vrlo pozitivno misle i brane tu politiku. Pa ja ne znam šta je konkretno tu. Znači, pod zastavom ulaska u Evropsku uniju već godinama se vrši pljačka Srbije, urušavanje svih institucija sistema, počinjavanje medija. Ja ovo govorim svim i stranim partnerima s kojim razgovaramo i mislim da su zarad kratkoročnih interesa žrtvovali proklamovane vrednosti i principe. Tako da ja tu ne vidim nikakav boljitak. Financije u Srbiji bolje stoje nego što su stajali kad ste vi bili u vladi. Znate šta, gurnuti deficit sa nivoa Republike na opštine, javna preduzeća u džepove građana nije boljitak, jer vam to nastavlja trend pada. Vi morate da stvorite uslove... Ja vas samo pitam da li je Srbija u boljem finansijskom stanju, mislim na fiskalnu politiku u ovom trenutku, nego kad ste vi bili ministar? Mnogo gorem, jer u međuvremenu smo nazidali još jedno 4 milijarde javnog duga, tako da situacija je to za 4 milijarde evra gora. Treći put da vas pitam. Ne govorimo o uslovima, o načinu na koji je postignuta finansijska stabilnost, ovako kako se predstavlja. Opet vas pitam, vrlo jednostavno, da li su finansije u ovom trenutku u boljem stanju nego kad ste vi bili, nezavisno od toga kako je do toga? Odgovor je nedvosmisleno ne, zato što je javni dug porastao i još više je nagrizen ceo javni sektor, da ne govorimo svim preduzećima koje su praktično otišlo u stečaj i rasturanju i svih javnih preduzeća. Znači, prilike koje smo imali 2014. godine, na početku 2014. godine, mi tako dobru situaciju više nećemo imati. Iz godine u godinu, odnosno iz meseca u mesec, situacija u kojoj se Srbija nalazi je sve gora. I mi smo sada mnogo zaduženi. Podsjetiću, Aleksandar Vučić kada je došao na vlast, javni dug je bio 15,5 milijardi evra, to je sredina 2012. godine. Danas je oko 25. To je preko 9 milijardi evra više javnog duga nego kad je preuzeo vlast. Tadić, podsjetiću vas, kad je preuzeo vlast 2008. godine, javni dug je bio 7,5 milijardi. Kad je napustio 2012. bio je 15,5, to je 8 milijardi. Na srce dug od 25 milijardi nije tako zastrašujući. Zemlje okruženje duguju po 30, 40, pa i 50 i tako da. Jasno, ali... Mislim, ne branim to, nego prosto, ajte da budemo realni. Ja mislim realno da je zastrašujući, to iz više razloga, jer ovaj ponder kojim gledam samo dug u odnosu na GDP je samo jedan od merila. Imate i druga merila, a to je recimo da vidim koliko imam slobodnih poreskih prihoda u odnosu na dug, jer u ovaj javni dug upada i dug prema penzionerima, na primjer, odnosno penzioni fond je prazan, imamo obaveze prema ljudima koji su u penziji, te obaveze su negde, ako uradite kapitalizaciju ovih godišnjih davanja za penzije, oko 60 milijardi evra. Kad to sve saberemo, dug je zaista zastrašujući. Ono što to ne znači da smo mi u bezizlaznom stanju. Međutim, moramo da prekinemo ovo što radimo sada. I smanjenje plata, smanjenje penzija ne radi ništa sistemski na uređenju društva i države. Mi ne udaramo na ključne delove koji u stvari i generišu deficit i generišu propadanje. Jesu li ministri, pa i vaš naslednik na poziciji ministra privrede i ministar finansija neznalice po vašoj proceni? Ili se radi o nečemu drugom? Pa ja mislim da delom da... Jer to, kako vi govorite, izgleda kao da niko ništa ne zna u ovoj vladi. Delom da, međutim, ja mislim da je mnogo veći deo toga, čak i kad ljudi nešto znaju. Problem je u centru vlade, a to je premijer. Znači, ja sam i podneo ostavku zbog premijera, ne zbog drugih ministara. Ljudi čak i kad imaju dobre namere. Ali rekla bi se da nemate nikakav respekt prema njima, jer ste poništili sve rezultate, ako ih eventualno bilo, u svim poljima svih ministarstva. Ja ih ne vidim, ja
pozivam bilo koga da ih iznese, pa da, recimo, otvoreno razgovaramo o tome. Ja bih rado razgovarao i sa ministrom privrede i sa ministrom financija i da pogledamo te brojeve i da pričamo konkretno o njima. Znači, kad ne radite, kad idete kontra struke, kad govorite stvari koje zaista nemaju veze sa životom, kad vidite da kao papagaji ponavljaju nešto što premijer traži od njih, pa ja nemam drugu reč, mogu da mislim ili da su potpuno nesposobni, da ne razumeju šta rade, ili da su dirigovani. Ja mislim da je kombinacija te dve stvari. Hvala vam, vratit ćemo se u studio za minut 2. Тонус. Больше, чем хлеб. Amstel, ponosni sponzor UEFA Lige Evrope. Pitali su nas da li možemo naučno dokazati strast koju osjećate dok vozite novi Renault Megane. Zbog toga smo sproveli eksperiment koristeći se najsavremenijom tehnologijom. Naučnici su pažljivo proučavali sve podatke da bi otkrili izvor strasti i zaključak je bio: ako želite da osjetite strast, vozite ga. Novi Renault Megane. Probudi svoju strast. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobračina 27, Beograd. Disney vam predstavlja omiljenu priču za sve generacije. Knjiga o džungli. Premijerno 13. aprila Cineplex Ušće. Karte u prodaji. Distribucija Paramount Film. Argus Tours. Gradovi Evrope od 39 evra. Leto 2016. od 39 evra. Aviokarte za ceo svet. Argus Tours. Naš burek je ručno pravljen isključivo za vas. Samo u Trivit pekarama. Saša Radulović, predsjednik Pokreta Dosta je bilo, gost još jednog predizbornog presinga u nizu. Gospodine Raduloviću, da se fokusiramo malo na program Dosta je bilo, to je, čini mi se, ono što je veoma važno i ono što bi naši gledalci sigurno volili da čuju. Nekako se u moru ovih kritika ponekad izgubi ono što su vaše alternative i vaše ideje. Pa evo ovako, da krenemo onda o ekonomiji o kojoj smo i malo čas govorili. Moram ovako da vas pitam, mnogi vas zapravo vide kao jednu vrstu neoliberala koji se nekako nedopustivo malo interesuje za sudbinu živih ljudi u ovoj zemlji, naročito radničke klase. Videli su vas kao nekog protivnika, imajući u vidu način na koji ste podržavali zakon o radu. Ima komentara, a ja sam siguran da ste ih videli jer ste vrlo često na društvenim mrežama i na web sajtovima, da vi zapravo radnike doživljavate kao nekakav trošak u nekom liberalnom sistemu proizvodnje. Šta biste rekli na te kritike? Pa mislim da je dovoljno da se pročita naš plan u 20 tačaka, da se pročita program. Ne možemo sad čitamo. Naravno, ali je dovoljno to da se pročita, da se vidi da to jednostavno ne odgovara istini. Mi se zalažemo za uvođenje reda na svim nivoima. Ako pogledate program koji smo ponudili, tu postoji i univerzalna socijalna zaštita, i zdravstvena zaštita za sve, i penziona zaštita za sve, i plaćeno obrazovanje, i kultura koja se podržava iz budžeta, ali hoćemo uvođenje reda. Znači, moramo da imamo sistem, moraju da budu jasne sistematizacije radnih mesta, moraju transparentno se objavljuju svi ugovori koje država potpisuje, za svaki dinar mora se zna kome odlazi, pod kojim uslovima, mora imovina da se popiše. Znači, ove neke bazične stvari za koje, ja mislim, svaki čovek zna unutar svoje porodice, a nema nijednog razloga zašto to ne treba da se dešava. Šta mislite, zašto vas ljudi doživljavaju tako? Doživljavaju se kao neko ko je surovi liberal, koji će dosta interesa da zapostavi
nastavi da bi rešio neke stvari? Ja mislim da je to deo političke borbe gde se te stvari podmeću. Mi, naravno, sa neoliberalizmom nikakve veze nemamo. Naš fokus ekonomske politike je domaća privreda i porodične firme. Znači, u Srbiji imamo 1.600.000 porodičnih firmi, gde su i porodična gazdinstva, poljoprivredna i preduzetnici, male deo firme, koji zapošljavaju mali broj ljudi, gde praktično prehranjuju svoje porodice. Njih preko 500.000 zapošljava 1.600.000 ljudi. Država zapošljava 700.000, proširen javni sektor, dok recimo tajkuni i svi strani investitori zajedno oko 300.000. Znači, centar ekonomske aktivnosti u Srbiji su porodične firme. One trpe pod ogromnim teretom poreza i doprinosa koji su preko 60% i oni generišu ogromnu sivu ekonomiju. Zatim, pod velikim birokratskim opterećenjem koje mora biti smanjeno. Da ne govorimo o tome da recimo u 21. veku mi imamo situaciju da naše firme ne mogu da koriste PayPal, ne mogu da prodaju svoje proizvode recimo preko eBaya zbog restriktivnog zakona o deviznom poslovanju. Znači, mnogo takvih sitnih zakona koji uništavaju potencijal te male privrede. Ajmo redom. Evo sad ste pomenuli sivu ekonomiju koja se događa zbog toga što su porezi i doprinosi zaista veliki. Nema tog političara koje nije obećavao i sanjao da će smanjiti porezi i doprinose. Evo vi sad tražite smanjenje poreza i doprinosa. Kako, gospodine Raduloviću, kad odlično znate da bi to ruiniralo budžetske prihode? Pa ajde da vidimo šta znamo, šta ne znamo i šta u stvari ruinira budžetske prihode. Srbiju ubija partokratija, odnosno političke stranke koje razvijaju društvo. Ja vas pitam kako biste taj novac za koji biste smanjili poreze i doprinose... Ako mogu da samo dođem do centra problema. Znači, centar problema jeste partokratija koja se finansira na 3 načina. Prvi je partijsko zapošljavanje, a to su partijski kadrovi postavljeni na izmišljena administrativna radna mesta sa kupljenim diplomama sa izmišljenih univerziteta. Njih ima oko 15% u javnom sektoru. To je godišnji trošak od 1 milijardu evra. Drugo, na subvencije se godišnje baca oko 1 milijardu evra. Od toga u poljoprivredi je samo 230 miliona. Ja biste sutra zatvorili Železaru i rekli društvo, doviđenja, žurka je gotova, razilazak, nema više ni dinara. I ostavili 5.000 ljudi. Za sve firme u Srbiji, ovo sam radio isto kao i ministar, procenjuje se da li ta firma može da opstane ili ne, tako što se uradi lična karta, popiše imovina, popišu obaveze, uradi finansijsko restrukturiranje. Nakon toga se uradi analiza tržišta, poslovni plan i investicioni plan. Da vam kažem, svaka kompanija može da se stavi na noge. Svaka. Pitanje je kolika je investicija potrebna. Pa kad to izračunate, koliko novca treba da uložite i koliko je to rizično, i kad to uradite za sve kompanije, onda možete racionalno da procenite da li nešto vredi ili ne vredi. Drugim rečima, vi u stvari biste morali da rešite niz drugih problema kako biste stvorili uslov da smanjite poreze i doprinose, jer tih para nema. Niz tih drugih problema se može, odnosno srediti, sistem se može dovesti u red za godinu dana i to je taj plan od 20 tačaka. O kome smo rekli, ovih 20 tačaka se može sprovesti za godinu dana. Podsjetit ću, partijsko zapošljavanje 1 milijardu evra, subvencije 1 milijardu evra, gubici u velikim javnim preduzećima, recimo u 2014. godini, Srbijagas, EPS, Železnice, Železara, Petrohemija i JAT, Air Srbija su napravili gubitak od 1 milijardu evra. Ovo su 3 milijarde. Pa evo EPS je poslao sa dobitkom ove godine. Vidjet ćemo kad se objave finansijski rezultati 2015. godine. Saopštili, kad ih vidimo detaljno, saopštila je Air Srbija, na primjer, 2014. godine su napravili dobit od 2,8 miliona evra, pa smo onda videli kad su stigli finansijski izveštaj... Dobro, sigurno nije imao donacije kao Air Srbija. Da vam kažem, ne znam, vidjet ćemo kad objave... Ne verujete na reč. Ne verujem nikome na reč. Znači, pogledat ćemo kako stvari stoje. Ono što hoću da kažem je, ovo je gde je problem deficita, ovo je razlog zašto imamo ogromne poreze i doprinose, ovo je razlog zašto nam stalno raste javni dug. Znači, treba napasti uzrok. Kad to uradite, onda vam se otvara prostor i za univerzalnu socijalnu zaštitu, i za smanjenje poreza i doprinosa, i za overu zdravstvenih knjižica za sve građane. A to je upravo ono što želimo. Prema što nastavim dalje s ovim temama, dajte jednu digresiju. Nema tog ko pred izbore nije obećavao dosta od ovih stvari koje ste i vi pomenuli i naravno na kraju su uvek odustajali iz razloga socijalnog mira i tako da je uvek su nailazili. Šta je garancija da ćete vi, da biste vi upravo ovako
postupili ako biste sutra bili ponovo ministar u vladi? Ja sam već bio na vlasti, imao ćup od 300 miliona evra. Gde se zabaguju, o tome smo pričali pre emisije, drugi političari je, kad dođu na ćup, onda im je mio taj ćup. Pa onda uzimaju iz ćupa, što za sebe, što za svoju partijsku organizaciju. Znači, ja sam bio tamo, imao ćup od 300 miliona evra. Nisam uzeo dinar, nikom nisam dao da ukrade dinar i onda sam podneo ostavku. Pa ja bi morao da budem mnogo glup čovek. Da budem na ćupu, da podnesem ostavku, da krenem od nule da gradim političku organizaciju, da ne pravim koalicije ni sa kim, da hoću da pobedim na izborima da bi se vratio na ćup i uzimao pare. Tako da mislim da je ovo deo te garancije, a svakako ću biti tu i kad ostvarimo ovo, a mislim da ćemo ostvariti ovo što smo naumili, da odgovorim na sva ova pitanja, pošto znate tačno šta smo obećali. Da, znamo, da. Pa ćemo moći o tome i da razgovaramo. Malo čas ste pomenuli subvencije. Vi ste ogorčeni protivnik subvencionisanja novih radnih mesta. Zbog čega ste toliko ogorčeni protivnik ovakvog stimulansa? Ja sam siguran da će gledaoci, pogotovo privrednici i mali privrednici, ovo jako lako razumeti. Znači, domaći proizvođač bojlera zapošljava ljude, plaća poreze, te poreze uzima partokratija, daje njegovom konkurentu da pored njega otvori fabriku bojlera i njega ugasi. Evo poslednji primjer. Zašto ne podržavate davanje subvencije domaćim privrednicima? Zašto ste protiv subvencije? Pa zato što subvencije krive ekonomski sistem. U stvari, najbolja subvencija pod navodnicima je smanjenje poreskog opterećenja za sve, pa napravite takav ambijent koji pogoduje zapošljavanja, a to je smanjenje u stvari poreza. To su dugoročni potezi. Ovo su potezi. Vrlo kratkoročni potezi. Mi napravili smo plan u 20 tačaka za 1 godinu. Evo poslednji primjer. U Obrenovcu je premijer iskopao rupu. I za jednu stranu fabriku, koja je kineska fabrika, koja treba da dobije 27.800 evra po radnom mestu. Pa mi smo najgora od svih banana država na svetu. 27.800 evra po radnom mestu, gde će radnici dobijati platu od 200 evra mesečno. Otko znate koliko će plati dobijati? Pa o tome se govori i vidjet ćete kada... Ja samo pitam otko znate ako već tako kategorički tvrdite. Zato što možda će imati 500. Pa ajte, sve ćemo razgovarati o tome, pa možda ja nisam govorio istinu, pa ćemo pred gledaocima to vidjeti, ali iskustvo nam govori da su sva radna mesta takva i mi se pretvaramo u zemlju jeftine radne snage. A za to vreme 1.600.000 ljudi radi u sektoru porodičnih firmi koje propadaju praktično i država ih uništava. Mi taj balans moramo da promenimo. Mi nemamo ništa protiv stranih investitora, upravo suprotno. Međutim, oni moraju da dođu da investiraju svoje pare. Razlog zašto ne dolaze da investiraju svoje pare zato što je poslovno okruženje katastrofalno i za domaću privredu i za njih. Pa onda pokušavate sa ovim flasterima i krpama, znači dajući pare, poklanjajući zemljište, gradeći hale, nekako da dovučete neke strane investitore. To je radila i vlada u kojoj ste vi bili? U vlada u kojoj sam ja bio je to u potpunosti prekinula. Znači, kad sam došao na mesto ministra privrede... 6 meseci? To je potpuno stalo. Nije bilo 6 meseci, nego 4 meseca i 23 dana. Aha, 4 meseca i 23 dana nije bilo subvencija i čim ste otišli odmah su krenule? Pa, ja sam zbog toga i podneo... A šta je vaš koncept rešenja očigledno najvećeg problema u ovoj zemlji kada je perspektiva ljudi u pitanju, naročito mladih ljudi koji trebaju da osnivaju porodice i da imaju svoju decu i da njima obezbede normalan i zdrav život. Šta je vaš odgovor ako sve postojeće koncepte brišete kao loše? Kako vi u svom programu vidite rešenje pitanja nezaposlenosti? Postojeći koncepti očigledno ne daju rezultate. To vide svi građani Srbije, žive jako bedno. Ja sam i direktno i lično zainteresovan. Imam 2 dece koji su na početku fakulteta. Ako nešto ne promenimo, i moja deca će isto kao i druga deca napustiti zemlju. Nas ne puštaju najbolji, nas ne puštaju svi koji imaju gde da odu. Koncept je sledeći. Prvo morate da znate ko će vam stvoriti rast. Znači, koji je to resurs, odnosno koji su to ljudi. Rekli ste domaća privreda. Tako je. Znači, preko 500.000 porodičnih firmi koji zapošljava 1.600.000 ljudi. Ono što njima treba je da država sjaše. Znači, ne da im pomaže i subvencioniše, nego da im stvori poslovno okruženje. To znači razumni porezi i doprinosi, razumno poresko opterećenje, dobro birokratsko okruženje, znači da imamo propise tamo gde su potrebni, a tamo gde nisu, da te ukinemo, da izvršimo giljotinu propisa, da inspekcije ne maltretiraju građani i privredu, nego poreska uprava da ima savetodavnu ulogu,
jel, kad vam dođe prvi put pa vi nešto ne radite kako treba, da vam daju savete, pa da vi to ispravite, a ne da samo dolaze da uzimaju neki reket. Trebaju nam razumni krediti u dinarima, u domaćim bankama i treba nam pravna sigurnost da ljudi mogu da naplate svoja potraživanja. Kako biste napravili razumne kredite u domaćim bankama? I to koji su to instrumente, gospodine Radulović? Inače, vi tvrdite da se država previše meša. Garantni fond i kad smo pravili te planove, i to sam radio i sa MMF-om i sa Svetskom bankom dok sam bio ministar privrede, i bili su instrumenti koji bi bili korišćeni, međutim, partokratija ne želi to. Partokratija ne želi da napravi nezavisan garantni fond koji će onda napraviti uslove za sve. Partokratija želi da partijski činovnik deli subvencije poimenično, zato što onda može da uzme partijski reket od 30%. I to je taj ključni otpor, odnosno to je razlog zašto nigde ne uvedimo red u Srbiji. Inače, kod dugovanja najveći dužnik u državi je, pogađate, država. Prema tome, tu jeste čvor, odnosno mesto gde treba uvesti red, postaviti pravila koja važe za sve. Inače, Srbiji ne treba vođa. Znači, ja nisam vođa, niti sam ikad u životu tražio vođu i ja ne znam građane, pristojne ljude da im je potreban vođa. Srbiji je potreban sistem. Kod nas je problem u sistemu, sistem je iskrivljen. Često ljudi kažu imamo problem sa mentalitetom, da građani u Srbiji imaju problem sa mentalitetom. To zaista je jedna potpuna besmislica. Jer kad kažu pogrešan mentalitet, znači u glavama nam nešto ne valja. Uzmete bilo kog građanina Srbije, prebacite ga u Nemačku, funkcioniše odmah. Znači, nije problem u glavama ljudi, nego u sistemu. Iskrivljen sistem lupežima nizbrdo, pristojnom svetu uzbrdo. Kad bi Nemačka imala ovakav sistem, ličila bi na Srbiji. Znači, mi moramo da uvedemo sistem, jednaka pravila za sve i treba da bude politička volja da se to uradi. A politička volja ne postoji jer kad bi uveli red, onda ovakva partijska mašinerija sa Babićima i kojekakvim polupismenim ljudima koji vode najvažnije institucije u Republici Srbiji više ne bi mogli da budu na tim mestima. I to je u stvari jeste ključni problem, ta negativna selekcija. Mi recimo volimo sport zato što su tu pravila jasna. Zna se ko je najbolji. Gledate i znate jer radi se po pravilima. I nekako su ljudi poverovali da to što postoji u sportu ne mora u državi sa najvažnijim institucijama i da to mogu kojekakvi ljudi da to vode. Nama trebaju Saše Đorđevići na svim nivoima u celom društvu, a to mora vanpartijski, to mora tako što ćete preko konkursa, sistematizacija radnih mesta. Koliko Saše Đorđevića znate? Ako im je potrebno toliko. Da vam kažem, oduševili bi se kada bi putovali po Srbiji i upoznali kakvi se ljudi i žive ovde i koji su napustili zemlju. Ali partokratija je takvu stegu napravila nad privredom i građanima da ljudi misle da kod nas postoje samo Babići. Šta biste uradili sa subvencijama za poljoprivredu? Poljoprivreda je jedna veoma važna grana za Srbiju i za izvoz, da. Prvo, pomenuli ste ovaj Tenisov zakon, odnosno zakon o poljoprivrednom zemljištu koji omogućava vladi... Nisam, nema veze. Pa rekli ste da imali smo problem sa tim, pa sa subvencijama. Znači, da država daje 30% najbolje zemlje u svim opštinama u Srbiji velikim investitorima diskreciono, bez pregovora, bez tendera, na osnovu nekog investicionog programa. Mi mislimo da zemlju treba dati domaćim poljoprivrednicima, da treba ograničiti posed, da je model izmišljen, da je topla voda izmišljena, postoji u Danskoj, na primjer Holandiji, oni bi nam pomogli i trebaju nam zadruge. Tako treba sistem usmeriti ka tome i ako uzmem recimo 300 miliona evra koliko je budžet Ministarstva poljoprivrede, to je dovoljno da u svakoj ruralnoj opštini u Srbiji napravite zadrugu sa početnim kapitalom od 2 miliona evra, odnosno sa kapitalom od 2 miliona evra svake godine. Taj novac se onda koristi za nabavku đubriva, goriva, semena zasada i plasmanu robe i zaobilaženju prekupaca i nakupaca. Ovo je sistem. Subvencija je krpa na zakrpu i najbolja subvencija je u stvari kad smanjite troškove poslovanja, to je sistem. Ali svuda u svetu je poljoprivreda dotirana od strane države, znate to sigurno. Nije svuda u svetu, pa gotovo svuda, u bogatim zemljama, zato što bogate zemlje ne mogu da izdrže konkurenciju iz jeftinijih zemalja, a pošto je hrana bezbednosno pitanje, za svaku zemlju, onda država dotira, ne bi li rešila taj problem sa tom krpom. Ne može da je rešava sistemski. Srbija nema taj problem. Znači, ako napravimo sistem kako treba i ako taj sistem spusti troškove poslovanja, onda će naša poljoprivreda biti dovoljno konkurentna i moći da se nosi. Rekli ste da biste smanjili poreze i doprinose na plate. Kakva je politika, dosta je bilo načelno u odnosu na poresku politiku
u zemlju. Šta biste tu menjali? Pa, nama treba sintetički progresivan porez. Ovo je stručan termin koji kaže svi prihodi ulaze u jedan koš, to je sintetički, a onda nakon toga se primenjuju jedinstvene progresivne stope koje kažu kad zaradiš malo, platiš mali porez, kako zarađuješ više, tako plaćaš veći porez. Ovo postoji u uređenom svetu, ovo postoji u Americi, koja je najkapitalističkija zemlja na svetu. Znači, istu stvar treba uvesti u Srbiji. Ja stalno ponavljam ovu toplu vodu, pošto mi nismo seli, pa nam ovo sve palo na pamet i kazali, mi smo zamislili potpuno nov sistem, nego smo gledali uspešne zemlje. Ja sam živeo i u Nemačkoj, i u Kanadi, i u Americi, radio, plaćao poreze, imao imovinu, znam kako sistemi funkcionišu i mnogi drugi ljudi u pokretu. Razlog zašto nas dijaspora toliko podržava, jer znaju da ovo što govorimo liči na zemlje u kojima žive. Gde država učestvuje na tržištu, a ne bi smela? Gde biste isključili? Pa ima dosta, gde god država upravlja sa firmama, gde god se država meša i direktno određuje cene i radi bilo šta na tom nivou je pogrešno. Ono što nam treba, recimo, sa javnim preduzećima, umesto prodaje, ta preduzeća treba da izađu na berzu. Treba da pratimo modele Nemačke, na primjer Norveške, koji su svoja velika javna preduzeća polako izvele na berzu i onda su delom ostalo u vlasništvu penzionih fondova, delom građana i delom, naravno, i stranih investitora, ali ne prodaju se firme strateškim investitorima, kao što su pokušali sa Telekomom, jer strateški investitor ne kupuje kompaniju, on kupuje tržište. Znači, država treba da se povuče iz privrede, ali treba da ima jaku regulatornu ulogu, da nadgleda šta se dešava na tržištu i da pravi sistem koji je u interesu građana. Hvala vam, vratit ćemo se u studio za minut 2. Российская академия наук клинически исследовала качество тонуса. Modni studio Klik predstavlja 39. Black & Easy Fashion Week od 1. do 9. aprila. Holandija, zemlja u fokusu. Tribute to David Bowie. Fashion inkubator. Istaknuti dizajneri. Poznati brendovi. Umetničke izložbe. Edukativna predavanja. Gosti iz inostranstva. 39. Black & Easy Fashion Week. A leader in international education in Serbia, Chartwell International School is accredited by Cambridge and the Ministry of Education of the Republic of Serbia. Chartwell offers education for students from 2 to 18 years of age. Foundation, primary and secondary schools are located in 3 spacious premises in the beautiful, diplomatic, residential area of Belgrade. Chartwell is a friendly, multicultural environment with over 35 different nationalities and 15 years of experience. It places emphasis on an individual approach in small class sizes, hardworking children, having fun, trying to reach their own personal best achievements, guided by caring, enthusiastic, motivated staff. It offers extracurricular activities with outstanding sports fields and clubs. Chartwell Cambridge programs and diplomas ensure eligibility for universities worldwide. Chartwell School is enrolling now. Završnica američke avanture najpoznatije kupoholičarke. Becky se vraća u punom sjaju i spasava prijatelje i porodicu u velikoj zabavnoj avanturi. Kupoholičarka spasava stvar, Sophie Kinsella i vaša laguna. Who says a woman has to be married? You. All our lives. The wedding is on! Take a photo! Pull my neck, pull! Moja velika mrsna pravoslavna svadba 2 u bioskopima. Analife, moja bolnica. Trudnoća, ginekologija, interna medicina. Od naših pregleda teško da može nešto da se sakrije. Opšta bolnica Analife u mirnom kraju Zemuna. Moje mantije. Ukus koji nećete zaboraviti samo u Trivit pekarama.
Saša Radulović, predsjednik pokreta Dosta je bilo. Razgovaramo večeras u presingu o tome šta će ova partija ponuditi glasačima 24. aprila na izborima. Gospodine Raduloviću, pričali smo dosta o ekonomiji. Kakva je politička agenda pokreta Dosta je bilo, barem u odnosu na ove dve teme koje se najfrekventnije javljaju u javnom diskursu, a to su evropske integracije i atlantske integracije, odnosno pitanje NATO pakta i Srbije? Pa odgovor je isti kao i za ekonomiju. Znači, mi se okrećemo ka sopstvenim snagama. Mislim da je to jedini način da se uredi zemlja. Znači, Srbija je u centru svega i treba da pogledamo kako da postavimo stvari da budu što više u našem interesu. Treba da naučimo nešto i u spoljnoj politici i u ekonomiji. Tamo važe interesi, ne postoje prijatelji. Kod nas se stalno govori o nekim prijateljstvima. Takođe govorimo o tome da su potrebni sponzori, pa trebaju neki spasioci. Kao u ekonomiji, stalno neke strane investitore prizivamo koji će da spasu Železaru, pa će da spasu JAT, pa i na kraju vidimo da nas to jako mnogo košta, tako i u spoljnoj politici. Znači, treba jasno da razumemo da velike sile imaju interese, da ti interesi neće nestati, da nema nikakvog razloga se ljutimo na te interese, nego da treba da pronađemo neko mesto za nas, kao što su to pronašli i druge zemlje. Gde je to mesto između Rusije i Brisela? Pa ja bih rekao ovako. Između NATO-a i nekih drugih saveza, neutralnosti i tako dalje. Cilj Srbije je da napravi uređenu zemlju. Mi hoćemo da ličimo na neke zemlje. Recimo, kad pričamo o ovim evropskim integracijama, ja sam i rekao i u ovoj emisiji, po tom zastavom pristupanja Evropskoj uniji, po ovom procesu u kome smo, dešava se potpuna razgradnja društva. Znači, meni je neverovatno da neko može da kaže da Srbija dobro napreduje na tom putu, a da s druge strane vidite da imate potpuno podređene medije, da je urušeno pravosuđe, da ne rade nezavisne institucije sistema, pa kad razgovaram sa ambasadorima o tome, oni kažu ovako, ali pročitajte izveštaj Evropske komisije, u njemu piše sve ove stvari koje ja govorim, zaista piše. Mada, ali s druge strane, građani o tome ništa ne znaju. Ja im odgovorim, kad vidite Sebastijana Kurca ili Angelu Merkel ili princa Charlesa koji dođu ovde i kažu mi sa vladom Srbije delimo iste vrednosti, a ispod toga imate sve ove stvari koje se dešavaju i sam izveštaj Evropske komisije, šta je to? I onda je... Šta je to? Recite mi. Pa ja mislim da je to... Prosvetite nas. Pa, ja sam o čemu se radi? Ja sam njima rekao... Ova vlada dobio jasnu podršku iz Brisela, iz mnogih drugih, iz Međunarodnog monetarnog fonda i iz drugih finansijskih institucija. Onda se vraćamo na ovu ključnu priču, pitanje interesa. Znači, postoje neki kratkoračni interesi koji se zadovoljavaju, znači ozbiljni ljudi to jasno razumeju i onda zarad tih kratkoročnih interesa se žrtvuju te proklamovane vrednosti i principe. Koji su to kratkoročni interesi? Pa sad, oni se očigledno odnose na stabilnost na ovom prostoru i to da se prate neka uputstva u tome kako suzbiti javni dug, koji su katastrofalni po Srbiju i da je to jedna mantra koja se na taj način plasira ovde i da je premijer jako dobro shvatio te interese, da te interese zadovoljava i da ga s druge strane oni koji ne bi trebali da žmire na tim šta se dešava u Srbiji, u stvari to Kako vi gledate na odnos sa Rusijom? Mislim pritom i na politički, ali i na ekonomski. Stalno se ponavlja to da je Rusija potencijalno veliki partner koji može da apsorbuje jako puno srpskog izvoza, naročito kada je hrana u pitanju i tako da to se nekako uopšte ne događa. Ne događa se, pošto mi nemamo kapacitete, nismo razvili privredu uopšte da iskoristimo to tržište. Međutim, i kod Rusije... Izvozimo hranu u Evropsku uniju. Jeste, delom se izvozi i u Rusiju. Međutim, ajde i korak nazad od toga. Znači, Rusija je velika sila. Meni nekako, kad slušam priče o Rusiji, izgleda kao da u Rusiji su altruisti koji rade samo u interesu Srbije. To jednostavno nije tako. Naravno, isto kao što Amerika radi u američkom interesu i Rusija radi u ruskom interesu. I kada recimo oko pitanja Kosova, recimo, ovo je jako interesantna tema, slušate Putina koji kaže da je Zapad licemeran jer ima različite aršine u različitim delovima sveta i to je tačno, jel? Međutim, s druge strane, Putin kaže nama treba jedan aršin i za Kosovo i za Krim, jel? Da se primeni jednako pravilo i onda će Putin biti zadovoljan. Pa šta mislite na koji aršin misli Putin kad to kaže? Na aršin po kome će se Kosovo vratiti u Srbiju, a Krim u Ukrajinu, ili misli na onaj drugi aršin? Mi moramo da se probudimo. Svet je takav kakav je i moramo da se snađemo u tom svetu i Amerika ima interese koje se u nekim delovima kose sa našim i moramo da nađemo način da što bolje izađemo iz toga. Ja te neke jednostavna rešenja, da samo nađemo tatu, da se svijemo pod skute i da nakon toga će nam se sve nekako srediti. To je neodgovorno i to ne vodi ka boljitku. Što se tiče i same Evropske unije, znate, mi nećemo da nam Srbija liči na Bugarsku ili na Rumuniju.
Znači, to su zemlje koje imaju svoje probleme i koje se nose sa njima. Ovaj proces pristupanja Evropsku uniju očigledno ne daje dobre rezultate zato što je partokratija pronašla način da formalno zadovoljava uslove, a da se suštinski ništa ne menja. Nama treba suštinska promena. Mi hoćemo da ličimo na Dansku, Holandiju, Nemačku, Kanadu, hoćemo da primenimo te sisteme koje su nam napravili za svoje građane, da važe i u Srbiji. Mislimo da je to način na koji treba gledati na stvari, a ne jednostavna rešenja tipa ako uđemo u NATO, valjda će procvetati ovde sve, ili ako se pridružimo Rusiji ili uđemo u neke evroazijske integracije, da će nam onda sve biti potrebno. Sva je prilike, gospodine Raduloviću, da se i Haški tribunal umešao u predizbornu utakmicu u Srbiji. Dosta referenci ima sa svih strana kada je u pitanju presuda Haškog tribunala predsjedniku Srpske radikalne stranke Vojislavu Šešelju. Kakva je vaša prva impresija bila? Na koji način mislite da sad ovo možda može poremetiti neke projektovane pozicije i zapremine političke o kojima ste malo čas govorili, da nisu možda baš takve kao što izgledaju? To je sasvim moguće, postoje razne spekulacije i mnoge stvari bude sumnju. Međutim, činjenica što se Haškog tribunala tiče, Haški tribunal je trebao da dovede do pomirenja u regionu, trebao je da utvrdi istinu, da prepozna sve žrtve. To se nije desilo. Dosta politizovanih stvari se desilo i praktično izgubio je kredibilitet. Meni je žao zbog toga, zato što jeste činjenica da same zemlje, pogotovo odmah posle rata, nisu bile u stanju da unutar sopstvenih pravosuđa iznesu tu pravdu za žrtve koje su svi narodi podneli, neki više, neki manje, zavisno u kom delu bivše Jugoslavije, ali Haški sud, nažalost, nije to opravdao i recimo kod same presude Šešelju, znači držati nekog u pritvoru toliko dugo sa oslobađajućom presudom, pa to je kršenje svih prava ljudi. Mi smo o tome i govorili. Međutim, s druge strane, kad govorimo o tome da dođe zahtev za izručenje, ako je država Srbija preuzela neku obavezu i potpisala ugovor, onda ona mora da poštuje to što je potpisala. Inače, nismo kredibilan partner. Onda nas to košta na mnogim drugim stvarima. Znači, kad preuzmemo neku obavezu, koja god vlada da je preuzela, ili imate način da je raskinete, ili morate da je poštujete. Inače, niste kredibilan partner. Kako biti kredibilan u scenariju i u suđenju koje je jako daleko i možda je sve drugo, samo nije bilo kredibilno suđenje Vojislavu Šešelju? Kako onda biti toliko kredibilan? To je takođe, na što pozivate? To je pitanje i za ne samo ovu vladu i na prethodne vlade. Zašto se nije direktno uključila i vodila računa o tome da dođe do pravde, a ne u delovima se trudila da prikrije dokaze, u delovima potpuno, recimo, ignorisala žrtve koji su Srbi podneli na ovom prostoru, jer su se verovatno unutar struktura i bezbednosti plašili za sopstvene sudbine, pa su hteli da se ne talasa i da se ovo zatvori. Gospodine Raduloviću, deo izborne trke će se odvijati i u Vojvodini i u Novom Sadu. Vi ste i tamo u toj političkoj utakmici. Ajde ovako da vas pitam, pošto veoma kritički govorite o republičkoj vladi, kakvu poziciju u vašim kritičkim observacijama zauzima vojvođanska vlada? Je li ima bolju ocenu od ove republičke vlade ili imate i njima šta da zamerite? Jako je teško kazati bolju. Mogu da kažem manje lošu. I to je pitanje rezultata rada. I mi mislimo da prva stvar koja treba da se uradi na svakom nivou vlasti u Republici Srbije je ova potpuna transparentnost o kojoj govorimo. To je svaki dinar mora da se zna gde je otišao i to i unazad. Znači, ne samo... Ima li to razlike između vlade Bojana Pajtića i vlade Aleksandra Vučića? Pa velika je razlika u tome što Vojvodina raspolaže sa mnogo manje novca, pa je i šteta netransparentnog trošenja i partijskog zapošljavanja kudikamo manja. Međutim, suštinski sistem je vrlo sličan. Mi smo videli neke dobre korake Demokratske stranke u pravom pravcu. Oni su nedovoljni, ali smo ih pozdravili, zato što su krenuli sa tom transparentnošću i to je bio i deo razgovora koji sam imao sa Pajtićem. O tome smo u stvari i razgovarali, jer mislimo da želimo da cela politička scena pređe sa te druge strane crvene linije razdvajanja u politici i da dobijemo tu transparentnost, ne bi li onda mogli da imamo različite političke stavove i da se takmičimo kod birača. Tako da manje loše jeste, ne ponašaju se ni približno onako kao u Republici, ali i nemaju ni instrumente da to rade. Radi se od kudikamo manje para i naravno mnogo manje nadležnosti. Šta biste tamo menjali u Vojvodini? Pa ista stvar kao i osnovna poruka. Pa znači ista stvar kao i u Republici, mora se uvede red, ne samo u Vojvodini nego i u svim opštinama u Srbiji, znači na svim nivoima. Takođe u Srbiji je potrebna decentralizacija. Decentralizacija koja će dići
nadležnosti lokala u celoj Srbiji. Mi sad imamo situaciju da barem na papiru, mada građani Vojvodine se s tim ne slažu, odnosno oni vide na papiru, ali ne vide suštinski da imaju neku lokalnu autonomiju. Nama treba suštinska autonomija u celoj Srbiji koja je na višem nivou nego što je današnja u Vojvodini na papiru. A to ide kroz spuštanje izvornih poreskih prihoda na lokal, davanje nadležnosti lokalu i naravno Republika onda ima ulogu nekoga ko nadgleda, ko stavlja regulativu i koji upravlja se sistemom. Međutim, u Srbiji je potrebna jedna sudska vlast, znači ne višeslojna, jedna zakonodavna i potpuno decentralizovana izvršna vlast, gde se na onom nivou na kom ima najviše smisla i na kojima je ekonomski najisplativije, treba i da se obavlja vlast. Kako dosta bilo stoji u Vojvodini i u Novom Sadu, po vašim informacijama? Pa mi mislimo da najbolje stojimo u Beogradu, gde smo preko 10%, u Vojvodini mislimo da smo oko 8%, u ostatku Srbije između 3 i 4%, tu nam medijski mrak pravi najveći problem. Jako je teško doći do sela u ostatku Srbije. U proseku mislimo da smo preko 6% i dalje raste. A šta očekujete inače kao rasplet politički u Novom Sadu i u Vojvodini? To je teško proceniti sada. Mi mislimo da SNS je daleko ispod onoga što projektuju, pogotovo u Novom Sadu i tim nekim gradovima. Ono što jeste veliki problem, i to smo lično doživjeli na terenu, recimo u jednom malom selu Kljajićevo, pored Sombora, bili su izbori pre mesec, 2 dana, gde je sa kampanjom direktno upravljao brat premijera Andrej Vučić, koji je delio sa ekipom pakete osiromašenim građanima, paketi sa brašnom, uljem i šećerom. To nešto novo na izborima, gospodine Raduloviću. Pa znate šta, kad to radi brat premijera, to je zaista zabrinjavajuće u ime SNS-a. A on je u toj partiji, izvinite. Pa ja to razumem, ali ovo je nešto na što bi policija morala da reaguje, a jednostavno nemamo nikakvu reakciju. Znači, osiromašite građane, dovedete ih do bede i onda im kupujete glasove sa paketima koje vrede po 10 evra. Ali nije to njihov izum svakako. Ja se slažem sa tim, ali nije pitanje da li je nešto nečiji izum ili ne, nego je pitanje da li to radite ili ne. Ovo bi trebalo biti nedopustivo u 21. veku. Da, vi nećete deliti ništa? Nikada, da. Hvala vam na vremenu koji ste posvetili gledalcima televizije N1. Gost predsjednika večeras bio je predsjednik pokreta Dosta je bilo, Saša Radulović. Ostanite uz nas, prijatno večer. Gledajte N1, dobroveče. Od brojnih ministara koji su se promenili u 2 vlade u posljednje 4 godine, verovatno najkraće zadržao se bivši ministar privrede Saša Radulović. Dao je ostavku nakon 6 mjeseci, izašao iz vlade i jednostavno saopštio restart nije uspeo. Da li je uspeo ili nije, o tome će 24. aprila glasati građani Srbije na izborima na kojima će nastupiti i pokret Dosta je bilo. A Saša Radulović, predsjednik pokreta Dosta je bilo, večerašnji gost predizbornog presinga. Dobroveče, gospodine Radulović. Hvala vam tome što ste odvojili vreme za naše gledalce. Prvo što uronimo u ove izborne i predizborne teme, vest dana jeste skandal oko takozvanih panamskih dokumenta. Ja znam da ste na točkovima non stop i da ste u pokretu, ali znam i da znate o čemu se radi. Naime, otkriveno je da iscurili su, da tako kažem, dokumenti agencije Mossack Fonseca, koja je otvarala i održavala offshore kompanije za stotine i stotine kompanija i privatnih lica. Dosta slavna imena se pominju, ali da ne govorimo sad o imenima, jer možemo, bez obzira čija su, možemo ih dovesti u neugodnu poziciju, mada za sad nema dokaza o čemu se radi, ali sve nekako miriše na utaju poreza, na pranje para. Naravno, opet kažem, sve svako je nevin dok se suprotno ne dokaže, ali moram vas da pitam, pošto ste se i vi bavili ovakvim, ne kažem vi lično, nego bavili ste se, proučavali ste finansijski inženjering. Je ovo zaista može da bude tako velika afera, imajući u vidu da se pominju čak i neki premijeri, predsjednici država?
Pa to je ogroman problem u svetskim razmerama. Naravno, u Srbiji je takođe ogroman problem, pošto se većina pljačkaške privatizacije isprovela preko koristiće neke offshore firme i one služe uglavnom za ovo što ste rekli, a to je pranje para i za utaju poreza. Velike zemlje već počinju da osjećaju ozbiljan udarac na budžet od tih kompanija. Ja se nadam da je ovo početak, jer ovo jeste vrh ledenog brega i da će zaista te zemlje, govorimo o Americi, o Nemačkoj, o Francuskoj, Velikoj Britaniji, konačno smoći snage da stanu na kraj tome. Ta čitava šema sa offshore zonama i prateće rupice po zakonima koji omogućavaju da ovo bude formalno legalno, mada suštinski ne, da se godinama ne plaća porez i da onda praktično time urušavate budžete tih država. A jesu li za to odgovorni oni koji imaju offshore firme, imajući u vidu da je offshore poslovanje može biti legitimno? Ne znam za vas, ali ja znam ljude koji su imali offshore firme i poslovali su potpuno saglasnosti sa zakonom i legitimno. Da li su to zapravo države same napravile kako bi omogućile ljudima da to rade? Pa ja bih rekao da je to sprega politike i biznisa koji je, lobirajući kod politike, stvorio te rupe po zakonima koje onda omogućio da ovo formalno bude legalno. Mada suštinski, poreske uprave svuda u svetu, pa recimo i u Srbiji, rade na principu fakticiteta. Znači ne na principu formalno gde ste napravili sedište, nego suštinski gde se stvara dohodak. Da poslujete. Tako je. I onda bi mogli praktično da ignorišu te formalne stvari. Naša država priznaje offshore firme i priznaje to da iako faktički radite, izrađujete pare ovde, vi ne plaćate porez jer imate offshore firmu koja je vlasnik vaše firme u Srbiji. Ja mislim da je... To je postojeći zakon, zar ne? Ja mislim da je zakon vrlo jasan, zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji, koji kaže da poreska uprava radi na principu fakticiteta, tako da te formalne zavrzlame ništa ne znače poreskoj upravi, ako ima političke volje da sprovodi svoje nadležnosti. Međutim, problem i ovde, a i u svetu je sprega između politike i tog kapitala koji praktično politika učestvuje u korupciji i sprečava i nezavisne institucije. Dakle, mi je Srbija izuzetak, da tako kažemo. Daleko od toga. Ste vi poslovali nekad preko offshore firme? Ne. Nikad? Ne. Ali sam Neko za koga ste radili? Ne. Ali sam radio za policiju i tužilaštvo i radio na tome da se istraže ti slučajevi. To je jedna jako teška borba sa tim, zato što te male zemlje koje su uvek na nekim egzotičkim ostrvima, se stvaraju sisteme tako da ne možete da dođete do pravog vlasnika i onda se koriste razne metode da otkrijete sve to. I naravno na kraju sve to zavisi najviše od volje tužilaštva i volje policije da sprovedu te postupke i ako se politika umeša kao što se obično dešava, ti postupci se zaustave i onda kažu eto nismo mogli da dođemo do podataka. Dobro, politika se duboko umešala u naše živote ovih dana i ovih nedelja. 24. su izbori. Vi ćete se takmičiti na tim izborima, tako kažem. Koliko sam čuo, još niste predali, dosta je bilo, još nije predala izbornu listu. Tako je. Mi smo prikupili 13.000 potpisa pre nekih 7 dana, čak i dan više. Što još niste predali listu? Zato što... Niste je napravili? Pa pripremamo, odnosno sproveli smo jedan javni konkurs za kandidate, za poslanike, za odbornike i taj proces završavamo. Birate preko konkursa potencijalne poslanike? Tako je. Znači, napravili smo kriterijume po kojim vrednujemo ljude, imamo čitav set različitih kriterijuma i pondere koji to mere i onda lokalni odbori vrednuju kandidate koji su se prijavili, prave se lokalne liste, to se sve stapa na Republici i onda praktično Republika dobija i tražimo najbolje kandidate. Ideja je da dobijemo najbolje. Možete nam kažete neko ime, ima li neko koga građani znaju? Kod nas su uglavnom ljudi koji pre nisu bili u politici, koji nisu široko poznati javnosti, ali su svi poznati u svojim stručnim krugovima. Imaćete priliku to da vidite. Biografije ćemo objaviti. Mislimo da imamo izuzetno jaku listu, da se radi o kredibilnim ljudima, dosta mladih ljudi, 30 do 45 godina. Naravno ima i starijih, ima i nešto mlađih. I biografije će biti poznate. Mi smo jako ponosni na to i uglavnom ljudi nemaju nikakvo prethodno političko iskustvo. Znači još i otvoren konkurs da se neko prijavi za poslanika za listu, dosta je bilo. Konkurs je zatvoren. Zatvoren, međutim, završavamo rangiranje jer hoćemo zaista da lokalni odbori ocene kandidate, a ne da se iz centrale ocenjuje. I interesantno, mada mnogi ljudi ne veruju, ja ne pravim listu za izbore. Odnosno, jer imate svih 250 kandidata ćete imati za celu Srbiju? U celoj Srbiji nam se prijavilo preko 1500
500 kandidata, mi ćemo to svesti na manji broj. Da li će biti svih 250 ili ne, još uvek ne znam, ali... Vojvodina? Vojvodina takođe, da. Isto. Dobro. Isti proces, znači, na svim nivoima. U redu. Ajde da sad nekoliko reči samo, dosta je neobično ovo, pretpostavljam, zanimljivo za naše gledalci, malo o vašoj saradnji sa drugima. Je li, pošto je očigledno da dosta bilo izlazi potpuno usamljen na ovim izborima, ne kažem da ste siročeni, da vam nešto neko treba, ali da li je to zaista deo političke strategije pokreta ili, kako neki analitičari kažu i to vide, deo, recimo, vašeg političkog egocentrizma, da vam tako poslije pitanje, nećete se ljutiti. Daleko od toga. Isto pitanje možete da postavite svim ostalim članovima glavnog odbora i članstvu koje je jednoglasno u tome da na izbore izlazimo samostalno, znači ovo ne potiče samo od mene, nego od cele organizacije. Ljudi koji su glasali za nas na prethodnim izborima 2014. godine, njih 2,1%, 75.000 glasova, ti ljudi znaju zašto su dali glas i mi to nećemo izneveriti. Ovu strategiju da samostalno izlazimo na izbore smo tada postavili, to je bio februar 2014. i to nismo napustili do danas. Mislimo da su 2 godine dovoljne, da se jedna nova politička snaga napravi u Srbiji i da se proverimo na izborima, da vidimo šta glasači misle o tome. Pa ako glasači ne daju poverenje ovome što radimo, onda možda treba da vidimo da radimo nešto drugo. Ne tako davno u ovoj emisiji, sedeći u toj stolici koju ste vi sada, Borko Stefanović, predsjednik Pokreta Levice, rekao je da je pokret dosta je bilo i vi lično ste odbili saradnju sa njim. Da. Pa nije pitanje saradnje, mi sarađujemo sa svima i sa Demokratskom strankom. Odbili ste zajednički izlazak na izbore, koaliciju smo odbili, to nije jedina, bilo je dosta ponuda za koalicije i mi smo rekli... Ko vam je nudio koalicije? Pa ne bih da, to je više pitanje za... Ali ispada da je dosta bilo dobro udavača, tako kažem, politička, čim je toliko prosaca bilo, jel? Po vašim rečima? Ispada tako, da. Čini nam se da zauzimamo centar političkog spektra, svi mogu sa nama praktično i vide da imamo dosta podrške, imamo dosta glasača, ovaj put sigurno ulazimo u Skupštinu. Prema tome, ovo je za sve te stranke... Šta ako ne uđete u Skupštinu? Ja mislim da se to neće desiti, ali čućete, bit će neke stvari obećanja koje ćemo dati biračima. Ovaj put sigurno... Obećanja pre izbora ili posle izbora? Pre izbora, naravno. Dobro. Ono što je u vezi sa vama zanimljivo... Pusti troškove poslovanja, onda će naša poljoprivreda biti dovoljno konkurentna i moći da se nosi. Rekli ste da biste smanjili poreze i doprinose na plate. Kakva je politika, dosta je bilo načelno u odnosu na poresku politiku u zemlji? Šta biste tu menjali? Nama treba sintetički progresivan porez. Ovo je stručan termin koji kaže svi prihodi ulaze u jedan koš, to je sintetički, a onda nakon toga se primenjuju jedinstvene progresivne stope koje kažu kad zaradiš malo, platiš mali porez, kako zarađuješ više, tako plaćaš veći porez. Ovo postoji u uređenom svetu, ovo postoji u Americi, koja je najkapitalističkija zemlja na svetu. Znači, istu stvar treba uvesti u Srbiji. Ja stalno ponavljam ovu toplu vodu, pošto mi nismo seli, pa nam ovo sve palo na pamet i kazali, mi smo zamislili potpuno nov sistem, nego smo gledali uspešne zemlje. Ja sam živeo i u Nemačkoj, i u Kanadi, i u Americi, radio, plaćao poreze, imao imovinu, znam kako sistemi funkcionišu i mnogi drugi ljudi u pokretu. Razlog zašto nas dijaspora toliko podržava, jer znaju da ovo što govorimo liči na zemlju u kojima žive. Gde država učestvuje na tržištu, a ne bi smela? Gde biste isključili? Pa ima dosta, gde god država upravlja sa firmama, gde god se država meša i direktno određuje cene i radi bilo šta na tom nivou je pogrešno. Ono što nam treba, recimo, sa javnim preduzećima, umesto prodaje, ta preduzeća treba da izađu na berzu. Treba da pratimo modele Nemačke, na primjer Norveške, koji su svoja velika javna preduzeća polako izvele na berzu i onda su delom ostalo u vlasništvu penzionih fondova, delom građana i delom, naravno, i stranih investitora, ali ne prodaju se firme strateškim investitorima, kao što su pokušali sa Telekomom, jer strateški investitor ne kupuje kompaniju, on kupuje tržište. Znači, država treba da se povuče iz privrede, ali treba da ima jaku regulatornu ulogu, da nadgleda šta se dešava na tržištu i da pravi sistem koji je u interesu građana. Hvala vam, vratit ćemo se u studio za minut 2. Российская академия наук клинически исследовала качество тонуса.
Modni studio Klik predstavlja 39. Black and Easy Fashion Week od 1. do 9. aprila. Holandija, zemlja u fokusu. Tribute to David Bowie. Fashion inkubator. Istaknuti dizajneri. Poznati brendovi. Umetničke izložbe. Edukativna predavanja. Gosti iz inostranstva. 39. Black and Easy Fashion Week. A leader in international education in Serbia, Chartwell International School is accredited by Cambridge and the Ministry of Education of the Republic of Serbia. Chartwell offers education for students from 2 to 18 years of age. Foundation, primary and secondary schools are located in 3 spacious premises in the beautiful, diplomatic, residential area of Belgrade. Chartwell is a friendly, multicultural environment with over 35 different nationalities and 15 years of experience. It places emphasis on an individual approach in small class sizes, hardworking children, having fun, trying to reach their own personal best achievements, guided by caring, enthusiastic, motivated staff. It offers extracurricular activities with outstanding sports fields and clubs. Chartwell Cambridge programs and diplomas ensure eligibility for universities worldwide. Chartwell School is enrolling now. Završnica američke avanture najpoznatije kupoholičarke. Becky se vraća u punom sjaju i spasava prijatelje i porodicu u velikoj zabavnoj avanturi. Kupoholičarka spasava stvar. Sophie Kinsella i vaša laguna. Who says a woman has to be married? You. All our lives. The wedding is on! Take a photo! Pull my neck, pull! Moja velika mrsna pravoslavna svadba 2 u bioskopima. Analife, moja bolnica. Trudnoća, ginekologija, interna medicina. Od naših pregleda teško da može nešto da se sakrije. Opšta bolnica Analife u mirnom kraju Zemuna. Moje mantije. Ukus koji nećete zaboraviti samo u Trivit pekarama. Saša Radulović, predsjednik pokreta Dosta je bilo. Razgovaramo večeras u presingu o tome šta će ova partija ponuditi glasačima 24. aprila na izborima. Gospodine Raduloviću, pričali smo dosta o ekonomiji. Kakva je politička agenda pokreta Dosta je bilo, barem u odnosu na ove dve teme koje se najfrekventnije javljaju u javnom diskursu, a to su evropske integracije i atlantske integracije, odnosno pitanje NATO pakta i Srbije? Pa odgovor je isti kao i za ekonomiju. Znači, mi se okrećemo ka sopstvenim snagama. Mislim da je to jedini način da se uredi zemlja. Znači, Srbija je u centru svega i treba da pogledamo kako da postavimo stvari da budu što više u našem interesu. Treba da naučimo nešto i u spoljnoj politici i u ekonomiji. Tamo važe interesi, ne postoje prijatelji. Kod nas se stalno govori o nekim prijateljstvima. Takođe govorimo o tome da su potrebni sponzori, pa trebaju neki spasioci. Kao u ekonomiji, stalno neke strane investitore prizivamo koji će da spasu Železaru, pa će da spasu JAT, i na kraju vidimo da nas to jako mnogo košta, tako i u spoljnoj politici. Znači, treba jasno da razumemo da velike sile imaju interese, da ti interesi neće nestati, da nema nikakvog razloga da se ljutimo na te interese, nego da treba da pronađemo neko mesto za nas, kao što su to pronašli i druge zemlje. Gde je to mesto između Rusije i Brisela? Pa ja bih rekao ovako. Između NATO-a i nekih drugih saveza, neutralnosti i tako dalje. Cilj Srbije je da napravi uređenu zemlju. Mi hoćemo da ličimo na neke zemlje. Recimo, kad pričamo o ovim evropskim integracijama, ja sam i rekao i u ovoj emisiji, po tom zastavom pristupanja Evropskoj uniji, po ovom procesu u kome smo, dešava se potpuna razgradnja društva. Znači, meni je neverovatno da neko može da kaže da Srbija dobro napreduje na tom putu, a da s druge strane vidite da imate potpuno podređene medije, da je urušeno pravosuđe, da ne rade nezavisne institucije sistema, pa kad razgovaram sa ambasadorima o tome, oni kažu ovako, ali pročitajte
pročitajte izveštaj Evropske komisije, jel? U njemu piše sve ove stvari koje ja govorim, zaista piše. Mada, ali s druge strane, građani o tome ništa ne znaju. Ja im odgovorim, kad vidite Sebastijana Kurca ili Angelu Merkel ili princa Charlesa koji dođu ovde i kažu mi sa vladom Srbije delimo iste vrednosti, a ispod toga imate sve ove stvari koje se dešavaju i sam izveštaj Evropske komisije, šta je to? I onda je... Pa šta je to? Recite mi. Pa ja mislim da je to... Prosvetite nas. Pa, ja sam o čemu se radi? Ova vlada dobio jasnu podršku iz Brisela, iz mnogih drugih, iz Međunarodnog monetarnog fonda i iz drugih finansijskih institucija. Onda se vraćamo na ovu ključnu priču, pitanje interesa. Znači, postoje neki kratkoračni interesi koji se zadovoljavaju, znači ozbiljni ljudi to jasno razumeju i onda zarad tih kratkoročnih interesa se žrtvuju te proklamovane vrednosti. Koji su to kratkoročni interesi? Pa sad, oni se očigledno odnose na stabilnost na ovom prostoru i to da se prate neka uputstva u tome kako suzbiti javni dug, koji su katastrofalni po Srbiju i da je to jedna mantra koja se na taj način plasira ovde i da je premijer jako dobro shvatio te interese, da te interese zadovoljava i da ga s druge strane oni koji ne bi trebali da žmire na tim šta se dešava u Srbiji, u stvari to je... Kako vi gledate na odnos sa Rusijom? Mislim pritom i na politički, ali i na ekonomski. Stalno se ponavlja to da je Rusija potencijalno veliki partner koji može da apsorbuje jako puno srpskog izvoza, naročito kada je hrana u pitanju i tako da to se nekako uopšte ne događa. Ne događa se, pošto mi nemamo kapacitete, nismo razvili privredu uopšte da iskoristimo to tržište. Međutim, i kod Rusije... Izvozimo hranu u Evropsku uniju. Jeste, delom se izvozi i u Rusiju. Međutim, ajde i korak nazad do toga. Znači, Rusija je velika sila. Meni nekako, kad slušam priče o Rusiji, izgleda kao da u Rusiji su altruisti koji rade samo u interesu Srbije. To jednostavno nije tako. Naravno, isto kao što Amerika radi u američkom interesu i Rusija radi u ruskom interesu. I kada recimo oko pitanja Kosova, recimo, ovo je jako interesantna tema, slušate Putina koji kaže da je Zapad licemeran jer ima različite aršine u različitim delovima sveta i to je tačno, jel? Međutim, s druge strane, Putin kaže nama treba jedan aršin i za Kosovo i za Krim, jel? Da se primeni jednako pravilo i onda će Putin biti zadovoljan. Pa šta mislite na koji aršin... Jeste da još niste ni na ove izbori izašli, već ste najavili sledeće, koji bi po vašoj proceni trebalo se desiti sledeće godine, 2017. zajedno sa predsjedničkim izborima, jer se, kako ste izjavili ili napisali na svom blogu, sad ne mogu da tačno se setim, ili u komentaru nekom svom autorskom, jer se SNS raspada. Jel vi stvarno verujete da se SNS raspada i da ljudi veruju da se ta partija raspada i da ćemo gledati izborne kutije i sledeće godine? To je naša politička procena i to je, birači su čuli jasno šta smo kazali i po tome će nas i meriti, da li racionalno procenjujemo političku situaciju ili ne. Podsjetit ću vas, u junu mesecu 2015. godine sam također najavio da će biti izbori republički zajedno sa lokalnim, ja mislim baš na vašoj televiziji. Očekujemo da će SNS na ovim izborima pasti ispod 40%. Znači da će osvojiti manje od 40% glasova. Znači za vas je raspad SNS-a kada SNS padne ispod 40%. Zašto bi to bio raspad kad kompletna opozicija možda u ovom trenutku nema sve zajedno 40%? Zato što se u javnosti stvara utisak, percepcija u stvari, da je popularnost SNS-a na 50%, da uživa premijer zdušnu podršku ogromnog dela biračkog tela. Pa kad se vidi da to nije tačno i da su ta istraživanja javnog mnjenja u stvari nameštena i kad se vidi da je procenat recimo negdje oko 35% ili 38%, to će biti početak kraja. Jer ta kola se više ne zaustavljaju, ona idu nizbrdo. 38% je procenat koji posle Miloševića niko nije imao, koliko se ja sećam, na svim izborima, svih 11, ako se ne varam. Jako je bitna dinamika. Znači, kad krenete sa 50 i pređete na 38%, vas ništa više dalje ne zaustavlja. I onako brzo kako je rasla popularnost premijera i to na lažima i obmanama građana, ja mislim da će još brže... Se sjećate s koliko procenata je SNS i SPS-u formirali vladu u kojoj ste vi bili ministar? Ja mislim da je bilo nekih 22%. Tako je, sa 22% SNS formirao vladu zajedno sa... Jeste, ali mislim i malo neobično zvuči to da vi kažete da SNS propada sa 40%. Mislimo da je dinamika jako važna i u stvari SNS će se raspasti iznutra, ne s polja. Odnosno, oni su jedna interesna grupa po našim procenama, jedina stvar koju drži zajedno je ta percepcija popularnosti Aleksandra Vučića i mogućnosti da dele kolač u javnom sektoru. A sad iz toga ispada da niko sa strane, uključujući i vašu partiju i kompletnu opoziciju, nije u stanju da razgradi
SNS, nego mora da se čeka da se oni sami raspadnu iznutra. Zato pošto postoji dinamika u biračkom telu, kad ljudi poveruju nešto, teško im je da to napuste, treba dosta dokaza, treba vreme da prođe. Mislite da je trenutak došao? Pa da vam kažem, su ljudi poverovali da je SNS ranjiv? Ja mislim da to polako dolazi i da, znate, možete da obmanjujete sve ljude neko vreme, neke ljude sve vreme, ali ne možete sve ljude sve vreme i to se nakupilo već i zbog toga su ovako i raspisani izbori zato što premijer osjeća da ta popularnost spada i pokušava u tom padu da to zaustavi i dograbi što vlast za naredne 4 godine. Dosta kritički govorite o ovoj vladi, gospodine Raduloviću, ali kritički govorite i o ovom opozicijonom polju i nekako se stiče utisak da ako vam neće biti prvi protivnik vaše političke, da kažem, ne partneri, nego kolege, iz opozicijonog bloka, da su podjednako veliki protivnik kao i Aleksandar Vučić. Daleko od toga. Znači, to nije tačno. Apsolutno ne. Znači, glavni problem Srbije jeste Vučić i njegovi sateliti, međutim imamo i pridružene neke stranke koji koketiraju sa Vučićem. Ja sam jasno se o tome izjasnio. Što se tiče prave opozicije, ta prava opozicija radi protiv Vučića. Naravno, imamo različite poglede na stvari, imamo i neke zajedničke poglede i ne postoji kritika sa te strane. Govorimo o suštini partokratskog sistema u čijem centru jeste premijer. Dobro, ali evo šta hoću da vas pitam. Dakle, ako biste bili u prilici da formirate vladu, toliko je malo onih s kojima možete da sarađujete, barem prema vašim rečima, da vi u stvari ne biste ni mogli da formirate vladu. To nije tačno. Mi smo jasno kazali s kim možemo, s kim ne možemo da sarađujemo. Znači, uglavnom ni sa kim ne možete. Tako izgleda iz onog što ste rekli. Neprincipijelno praviti, samo ulaziti u vladu, to nećemo raditi. Mi smo povukli crvenu liniju politike, rekli smo šta je ona, kazali smo da je u redu da imate stranke koje gledaju ka zapadu, stranke koje gledaju ka istoku, da je u redu da imate stranke koje insistiraju na tradiciji ili one koje insistiraju na progresu, ali nije u redu da imate stranke koje partijski zapošljavaju, pretvaraju se u biroje za zapošljavanje, učestvuju u korupciji. A znate neko koja to do sad nije radila? Ne znamo, međutim, naša ideja nije da svi nestanu sa političke scene, nego da se stvori nova politička kultura u kojoj to više neće niko raditi i onda možemo da diskutujemo o ovim drugim stvarima i da dajemo ponudu građanima i da građani biraju ko je bolje da vodi državu. Šta je, gospodine Raduloviću, pre nego što pređemo na program Dosta je bilo, koji je sigurno najzanimljiviji deo ovog razgovora, moram ovako da spitam, to ću pitati drugi, naravno, u ovom studiju. Šta je obeležilo ovu vladu po vašoj proceni? Koje su to ključne stvari koje su obeležile ovu vladu? Pa potpuno urušavanje institucija sistema, potpuna kontrola medija i jedna bezočna obmana građana Srbije. Ja mislim da je to jedna reč koja sve to zajedno označava je obmana. Svaki potez, čini mi se, ako se pogledaju saopštenja Dosta je bilo i vaša lična, vidite kao svaki potez ove vlade, u stvari svaki segment rada ove vlade vidite kao katastrofalan. Od subvencija preko funkcionisanja pravosuđa do zakona o zemljištu. Postoji nešto zašto biste mogli da kažete nije baš tako crno, nije katastrofalno. Ovaj segment vlade ili ovo ministarstvo je nešto radilo dobro ili su baš svi toliko loši da nemate nijednu reč? Ja sam svestan kako to izgleda, međutim mi to ne radimo sistemski, odnosno ne idemo da kritikujemo sve kritike radi. Mislimo da smo u tim saopštenjima rekli konkretno šta ne valja i zbog čega mislimo da su potezi katastrofalni i zaista jeste da izgleda čudno. Ne mogu se sjetim ničega što ste podržali, recimo, posljednjih mjeseci. Jer nije bila... Nema, jel? Ako vi znate, ja bih voleo da čujem i ispravio bi se. Pa dobro, evo, mnogi govore o jednom dobrom evropskom kursu ove vlade, o rešavanju međunarodnih odnosa, evrointegracijama. Pa, dobro, vi se smijete. Ja vam kažem da mnogi vrlo pozitivno misle i brane tu politiku. Pa ja ne znam šta je konkretno tu. Znači, pod zastavom ulaska u Evropsku uniju već godinama se vrši pljačka Srbije, urušavanje svih institucija sistema, počinjavanje medija. Ja ovo govorim svim stranim partnerima s kojim razgovaramo i mislim da su zarad kratkoročnih interesa žrtvovali proklamovane vrednosti i principe. Tako da ja tu ne vidim nikakav boljitak. Finansije u Srbiji bolje stoje nego što su stajali kad ste vi bili u vladi. Znate šta, gurnuti deficit sa nivoa Republike na opštine, javna preduzeća u džepove građana nije boljitak, jer vam to nastavlja trend pada. Vi morate da stvorite uslove... Ja vas samo pitam da li je Srbija u boljem finansijskom stanju, mislim na fiskalnu politiku u ovom trenutku, nego kad
ste vi bili ministar? Mnogo gorem, jer u međuvremenu smo nazidali još jedno 4 milijarde javnog duga, tako da je situacija za 4 milijarde evra gora. Mislim, treći put da vas pitam. Ne govorimo o uslovima, o načinu na koji je postignuta finansijska stabilnost, ovako kako se predstavlja. Opet vas pitam, vrlo jednostavno, da li su finansije u ovom trenutku u boljem stanju nego kad ste vi bili, nezavisno od toga kako je do toga? Odgovor je nedvosmisleno ne, zato što je javni dug porastao i još više je nagrizen ceo javni sektor, da ne govorimo o svim preduzećima koje su praktično otišla u stečaj i rasturanju i svih javnih preduzeća. Znači, prilike koje smo imali 2014. godine, na početku 2014. godine, mi tako dobru situaciju više nećemo imati. Iz godine u godinu, odnosno iz meseca u mesec, situacija u kojoj se Srbija nalazi je sve gora. I mi smo sada mnogo zaduženi. Podsjetit ću, Aleksandar Vučić kada je došao na vlast, javni dug je bio 15,5 milijardi evra, to je sredina 2012. godine. Danas je oko 25. To je preko 9 milijardi evra više javnog duga nego kad je preuzeo vlast. Tadić, podsjetit ću vas, kad je preuzeo vlast 2008. godine, javni dug je bio 7,5 milijardi. Kad je napustio 2012. bio je 15,5, to je 8 milijardi. Na srce dug od 25 milijardi nije tako zastrašujući. Zemlje okruženje duguju po 30, 40, pa i 50 i tako da. Jasno, ali... Mislim, ne branim to, nego prosto, ajte da budemo realni. Ja mislim realno da je zastrašujući, to iz više razloga, jer ovaj ponder kojim gledam samo dug u odnosu na GDP je samo jedan od merila. Imate i druga merila, a to je recimo da vidim koliko imam slobodnih poreskih prihoda u odnosu na dug, jer u ovaj javni dug upada i dug prema penzionerima, na primjer, odnosno penzioni fond je prazan, imamo obaveze prema ljudima koji su u penziji, te obaveze su negde, ako uradite kapitalizaciju ovih godišnjih davanja za penzije, oko 60 milijardi evra. Kad to sve saberemo, dug je zaista zastrašujući. Ono što to ne znači da smo mi u bezizlaznom stanju. Međutim, moramo da prekinemo ovo što radimo sada. I smanjenje plata, smanjenje penzija ne radi ništa sistemski na uređenju društva i države. Mi ne udaramo na ključne delove koji u stvari i generišu deficit i generišu propadanje. Jesu li ministri, pa i vaš naslednik na poziciji ministra privrede i ministar finansija neznalice po vašoj proceni? Ili se radi o nečemu drugom? Pa ja mislim da delom da. Jer to, kako vi govorite, izgleda kao da niko ništa ne zna u ovoj vladi. Delom da, međutim, ja mislim da je mnogo veći deo toga, čak i kad ljudi nešto znaju. Problem je u centru vlade, a to je premijer. Znači, ja sam i podneo ostavku zbog premijera, ne zbog drugih ministara. Ljudi čak i kad imaju dobre namere. Ali rekla bi se da nemate nikakav respekt prema njima, jer ste poništili sve rezultate, ako ih eventualno bilo, u svim poljima svih ministarstva. Ja ih ne vidim, ja pozivam bilo koga da ih iznese, pa da, recimo, otvoreno razgovaramo o tome. Ja bih rado razgovarao i sa ministrom privrede i sa ministrom finansija i da pogledamo te brojeve i da pričamo konkretno o njima. Znači, kad ne radite, kad idete kontra struke, kad govorite stvari koje zaista nemaju veze sa životom, kad vidite da kao papagaji ponavljaju nešto što premijer traži od njih, pa ja nemam drugu reč, mogu da mislim ili da su potpuno nesposobni, da ne razumeju šta rade, ili da su dirigovani. Ja mislim da je kombinacija te dve stvari. Hvala vam, vratit ćemo se u studio za minut 2. Тонус. Больше, чем хлеб. Amstel, ponosni sponzor UEFA Ligi Evrope. Pitali su nas da li možemo naučno dokazati strast koju osjećate dok vozite novi Renault Megane. Zbog toga smo sproveli eksperiment koristeći se najsavremenijom tehnologijom. Naučnici su pažljivo proučavali sve podatke da bi otkrili izvor strasti i zaključak je bio: ako želite da osjetite strast, vozite ga. Novi Renault Megane. Probudi svoju strast. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27, Beograd. Disney vam predstavlja omiljenu priču za sve generacije. Knjiga o džungli. Premijerno 13. aprila Cineplex Ušće. Karte u prodaji. Distribucija Paramount Film. Argus Tours. Gradovi Evrope od 39 evra.
Leto 2016. od 39 evra. Aviokarte za ceo svet. Argus Tours. Naš burek je ručno pravljen isključivo za vas. Samo u Trivit pekarama. Saša Radulović, predsjednik Pokreta Dosta je bilo, gost još jednog predizbornog presinga u nizu. Gospodine Raduloviću, da se fokusiramo malo na program Dosta je bilo, to je, čini mi se, ono što je veoma važno i ono što bi naši gledalci sigurno volili da čuju. Nekako se u moru ovih kritika ponekad izgubi ono što su vaše alternative i vaše ideje. Pa evo ovako, da krenemo onda o ekonomiji o kojoj smo i malo čas govorili. Moram ovako da vas pitam, mnogi vas zapravo vide kao jednu vrstu neoliberala koji se nekako nedopustivo malo interesuje za sudbinu živih ljudi u ovoj zemlji, naročito radničke klase. Videli su vas kao nekog protivnika, imajući u vidu način na koji ste podržavali zakon o radu. Ima komentara, ja sam siguran da ste ih videli jer ste vrlo često na društvenim mrežama i na web sajtovima, da vi zapravo radnike doživljavate kao nekakav trošak u nekom liberalnom sistemu proizvodnje. Šta biste rekli na te kritike? Pa mislim da je dovoljno da se pročita naš plan u 20 tačaka, da se pročita program. Ne možemo sad čitamo. Naravno, ali je dovoljno to da se pročita, da se vidi da to jednostavno ne odgovara istini. Mi se zalažemo za uvođenje reda na svim nivoima. Ako pogledate program koji smo ponudili, tu postoji i univerzalna socijalna zaštita, i zdravstvena zaštita za sve, i penziona zaštita za sve, i plaćeno obrazovanje, i kultura koja se podržava iz budžeta, ali hoćemo uvođenje reda. Znači, moramo da imamo sistem, moraju da budu jasne sistematizacije radnih mesta, moraju transparentno se objavljuju svi ugovori koje država potpisuje, za svaki dinar mora se zna kome odlazi, pod kojim uslovima, mora imovina da se popiše. Znači, ove neke bazične stvari za koje, ja mislim, svaki čovek zna unutar svoje porodice, a nema nijednog razloga zašto to ne treba da se dešava. Šta mislite, zašto vas ljudi doživljavaju tako? Doživljavaju se kao neko ko je surovi liberal, koji će dosta interesa da zapostavi da bi rešio neke stvari? Ja mislim da je to deo političke borbe gde se te stvari podmeću. Mi, naravno, sa neoliberalizmom nikakve veze nemamo. Naš fokus ekonomske politike je domaća privreda i porodične firme. Znači, u Srbiji imamo 1.600.000 porodičnih firmi, gde su i porodična gazdinstva, poljoprivredna i preduzetnici, male deo firme, koji zapošljavaju mali broj ljudi, gde praktično prehranjuju svoje porodice. Njih preko 500.000 zapošljava 1.600.000 ljudi. Država zapošljava 700.000, proširen javni sektor, dok recimo tajkuni i svi strani investitori zajedno oko 300.000. Znači, centar ekonomske aktivnosti u Srbiji su porodične firme. One trpe pod ogromnim teretom poreza i doprinosa koji su preko 60% i oni generišu ogromnu sivu ekonomiju. Zatim, pod velikim birokratskim opterećenjem koje mora biti smanjeno. Da ne govorimo o tome da recimo u 21. veku mi imamo situaciju da naše firme ne mogu da koriste PayPal, ne mogu da prodaju svoje proizvode recimo preko eBay-a zbog restriktivnog zakona o deviznom poslovanju. Znači, mnogo takvih sitnih zakona koji uništavaju potencijal te male privrede. Ajmo redom. Evo sad ste pomenuli sivu ekonomiju koja se događa zbog toga što su porezi i doprinosi zaista veliki. Nema tog političara koje nije obećavao i sanjao da će smanjiti poreze i doprinose. Evo vi sad tražite smanjenje poreza i doprinosa. Kako, gospodine Raduloviću, kad odlično znate da bi to ruiniralo budžetske prihode? Pa ajde da vidimo šta znamo, šta ne znamo i šta u stvari ruinira budžetske prihode. Srbiju ubija partokratija, odnosno političke stranke koje razvijaju. Ja vas pitam kako biste taj novac za koji biste smanjili poreze i doprinose... Ako mogu da samo dođem do centra problema. Znači, centar problema jeste partokratija koja se finansira na 3 načina. Prvi je partijsko zapošljavanje, a to su partijski kadrovi postavljeni na izmišljena administrativna radna mesta sa kupljenim diplomama sa izmišljenih univerziteta. Njih ima oko 15% u javnom sektoru. To je godišnji trošak od 1 milijardu evra. Drugo, na subvencije se godišnje baca oko 1 milijardu evra. Od toga u poljoprivredi je samo 230 miliona. Ja biste sutra zatvorili Železaru i rekli
društvo, doviđenja, žurka je gotova, razilazak, nema više ni dinara. I ostavili 5.000 ljudi. Za sve firme u Srbiji, ovo sam radio isto kao i ministar, procenjuje se da li ta firma može da opstane ili ne, tako što se uradi lična karta, popiše imovina, popišu obaveze, uradi finansijsko restrukturiranje, nakon toga se uradi analiza tržišta, poslovni plan i investicioni plan. Da vam kažem, svaka kompanija može da se stavi na noge. Svaka. Pitanje je kolika je investicija potrebna. Pa kad to izračunate, koliko novca treba da uložite i koliko je to rizično, i kad to uradite za sve kompanije, onda možete racionalno da procenite da li nešto vredi ili ne vredi. Drugim rečima, vi u stvari biste morali da rešite niz drugih problema kako biste stvorili uslov da smanjite poreze i doprinose, jer tih para nema. I niz tih drugih problema se može, odnosno srediti, sistem se može dovesti u red za godinu dana i to je taj plan od 20 tačaka. O kome smo rekli, ovih 20 tačaka se može sprovesti za godinu dana. Podsjetit ću, partijsko zapošljavanje €1.000.000, subvencije €1.000.000, gubici u velikim javnim preduzećima, recimo u 2014. godini, Srbijagas, EPS, Železnice, Železara, Petrohemija i JAT, Air Srbija su napravili gubitak od €1.000.000. Ovo su 3 milijarde. Pa evo EPS je poslalo sa dobitkom ove godine. Vidjet ćemo kad se objave finansijski rezultati 2015. godine. Saopštili, kad ih vidimo detaljno, saopštila je Air Srbija, na primjer, 2014. godine su napravili dobit od 2,8 miliona evra, pa smo onda videli kad su stigli finansijski izveštaj. Sigurno nije imao donacije kao Air Srbija. Da vam kažem, ne znam, vidjet ćemo kad objave... Ne verujete na reč. Ne verujem nikome na reč. Znači, pogledat ćemo kako stvari stoje. Ono što hoću da kažem je, ovo je gde je problem deficita, ovo je razlog zašto imamo ogromne poreze i doprinose, ovo je razlog zašto nam stalno raste javni dug. Znači, treba napasti uzrok. Kad to uradite, onda vam se otvara prostor i za univerzalnu socijalnu zaštitu, i za smanjenje poreza i doprinosa, i za overu zdravstvenih knjižica za sve građane. A to je upravo ono što želimo. Pre nego što nastavim dalje s ovim temama, jednu digresiju. Nema tog ko pred izbore nije obećavao dosta od ovih stvari koje ste i vi pomenuli. I naravno, na kraju su uvek odustajali iz razloga socijalnog mira i tako da uvek su nailazili. Šta je garancija da ćete vi, da biste vi upravo ovako postupili ako biste sutra bili ponovo ministar u vladi? Ja sam već bio na vlasti, imao ćup od 300 miliona evra. Gde se zabaguju, o tome smo pričali pre emisije, drugi političari je, kad dođu na ćup, onda im je mio taj ćup. Pa onda uzimaju iz ćupa, što za sebe, što za svoju partijsku organizaciju. Znači, ja sam bio tamo, imao ćup od 300 miliona evra. Nisam uzeo dinar, nikom nisam dao da ukrade dinar i onda sam podneo ostavku. Pa ja bi morao da budem mnogo glup čovek. Da budem na ćupu, da podnesem ostavku, da krenem od nule da gradim političku organizaciju, da ne pravim koalicije ni sa kim, da hoću da pobedim na izborima da bi se vratio na ćup i uzimao pare. Tako da mislim da je ovo deo te garancije, a svakako ću biti tu i kad ostvarimo ovo, a mislim da ćemo ostvariti ovo što smo naumili, da odgovorim na sva ova pitanja, pošto znate tačno šta smo obećali. Da, znamo, da. Pa ćemo moći o tome i da razgovaramo. Malo čas ste pomenuli subvencije. Vi ste ogorčeni protivnik subvencionisanja novih radnih mesta. Zbog čega ste toliko ogorčeni protivnik ovakvog stimulansa? Ja sam siguran da će gledaoci, pogotovo privrednici i mali privrednici, ovo jako lako razumeti. Znači, domaći proizvođač bojlera zapošljava ljude, plaća poreze, te poreze uzima partokratija, daje njegovom konkurentu da pored njega otvori fabriku bojlera i njega ugasi. Evo poslednji primjer. A zašto ne podržavate davanje subvencije domaćim privrednicima? Zašto ste protiv subvencija? Pa zato što subvencije krive ekonomski sistem. I u stvari najbolja subvencija pod navodnicima je smanjenje poreskog opterećenja za sve, pa napravite takav ambijent koji pogoduje zapošljavanja, a to je smanjenje u stvari poreza. To su dugoročni potezi. Ovo su vrlo kratkoročni potezi. Mi napravili smo plan u 20 tačaka za jednu godinu. Evo poslednji primjer. U Obrenovcu je premijer iskopao rupu. I za jednu stranu fabriku, koja je kineska fabrika, koja treba da dobije 27.800 evra po radnom mestu. Pa mi smo najgora od svih banana država na svetu. 27.800 evra po radnom mestu, gde će radnici dobijati platu od 200 evra mesečno. Otkud znate koliko će platu dobijati? Pa o tome se govori i vidjet ćete kada... Ja samo pitam otkud znate ako već tako kategorički tvrdite. Možda će imati 500. Pa ajte, sve ćemo razgovarati o tome, pa možda ja
nisam govorio istinu, pa ćemo pred gledalcima to vidjeti, ali iskustvo nam govori da su sva radna mesta takva i mi se pretvaramo u zemlju jeftine radne snage. A za to vreme 1.600.000 ljudi radi u sektoru porodičnih firmi koje propadaju praktično i država ih uništava. Mi taj balans moramo da promenimo. Mi nemamo ništa protiv stranih investitora, upravo suprotno. Međutim, oni moraju da dođu da investiraju svoje pare. Razlog zašto ne dolaze da investiraju svoje pare zato što je poslovno okruženje katastrofalno i za domaću privredu i za njih. Pa onda pokušavate sa ovim flasterima i krpama, znači dajući pare, poklanjajući zemljište, gradeći hale, nekako da dovučete neke strane investitore. To je radila i vlada u kojoj ste vi bili? U vlade u kojoj sam ja bio je to u potpunosti prekinula. Znači, kad sam došao na mesto ministra privrede, 6 meseci. To je potpuno stalo. Nije bilo 6 meseci, nego 4 meseca i 23 dana. Aha, 4 meseca i 23 dana nije bilo subvencija i čim ste otišli, odmah su krenule. Pa, ja sam zbog toga i podneo. A šta je vaš koncept rešenja očigledno najvećeg problema u ovoj zemlji kada je perspektiva ljudi u pitanju, naročito mladih ljudi koji trebaju da osnivaju porodice i da imaju svoju decu i da njima obezbede normalan i zdrav život. Šta je vaš odgovor ako sve postojeće koncepte brišete kao loše? Kako vi u svom programu vidite rešenje pitanja nezaposlenosti? Postojeći koncepti očigledno ne daju rezultate. To vide svi građani Srbije, žive jako bedno. Ja sam i direktno i lično zainteresovan. Imam 2 dece koji su na početku fakulteta. Ako nešto ne promenimo, i moja deca će isto kao i druga deca napustiti zemlju. Nas ne puštaju najbolji, nas napuštaju svi koji imaju gde da odu. Koncept je sledeći. Prvo morate da znate ko će vam stvoriti rast. Znači, koji je to resurs, odnosno koji su to ljudi. Rekli ste domaća privreda. Tako je. Znači, preko 500.000 porodičnih firmi koji zapošljava 1.600.000 ljudi. Ono što njima treba je da država sjaše. Znači, ne da im pomaže i subvencioniše, nego da im stvori poslovno okruženje. To znači razumni porezi i doprinosi, razumno poresko opterećenje, dobro birokratsko okruženje, znači da imamo propise tamo gde su potrebni, a tamo gde nisu, da te ukinemo, da izvršimo giljotinu propisa, da inspekcije ne maltretiraju građani i privredu, nego poreska uprava da postane, da ima savetodavnu ulogu, kad vam dođe prvi put pa vi nešto ne radite kako treba, da vam daju savete, pa da vi to ispravite, a ne da samo dolaze da uzimaju neki reket. Trebaju nam razumni krediti u dinarima u domaćim bankama i treba nam pravna sigurnost da ljudi mogu da naplate svoja potraživanja. Kako biste napravili razumne kredite u domaćim bankama? Koji su to instrumente, gospodine Radulović? Inače, vi tvrdite da se država previše meša. Garantni fond i kad smo pravili te planove, i to sam radio i sa MMF-om i sa Svetskom bankom dok sam bio ministar privrede, i bili su instrumenti koji bi bili korišćeni, međutim, partokratija ne želi to. Partokratija ne želi da napravi nezavisan garantni fond koji će onda napraviti uslove za sve. Partokratija želi da partijski činovnik deli subvencije poimenično, zato što onda može da uzme partijski reket od 30%. I to je taj ključni otpor, odnosno to je razlog zašto nigde ne uvedimo red u Srbiji. Inače, kod dugovanja najveći dužnik u državi je, pogađate, država. Prema tome, tu jeste čvor, odnosno mesto gde treba uvesti red, postaviti pravila koja važe za sve. Inače, Srbiji ne treba vođa. Znači, ja nisam vođa, niti sam ikad u životu tražio vođu i ja ne znam građane, pristojne ljude da im je potreban vođa. Srbiji je potreban sistem. Kod nas je problem u sistemu, sistem je iskrivljen. Često ljudi kažu imamo problem sa mentalitetom, da građani u Srbiji imaju problem sa mentalitetom. To zaista je jedna potpuna besmislica. Jer kad kažu pogrešan mentalitet, znači u glavama nam nešto ne valja. Uzmete bilo kog građana Srbije, prebacite ga u Nemačku, funkcioniše odmah. Znači, nije problem u glavama ljudi, nego u sistemu. Iskrivljen sistem lupežima nizbrdo, pristojnom svetu uzbrdo. Kad bi Nemačka imala ovakav sistem, ličila bi na Srbiji. Znači, mi moramo da uvedemo sistem, jednaka pravila za sve i treba da bude politička volja da se to uradi. A politička volja ne postoji jer kad bi uveli red, onda ovakva partijska mašinerija sa Babićima i kojekakvim polupismenim ljudima koji vode najvažnije institucije u Republici Srbiji više ne bi mogli da budu na tim mestima. I to je u stvari jeste ključni problem, ta negativna selekcija. Mi recimo volimo sport zato što su tu pravila jasna. Zna se ko je najbolji. Gledate i znate jer radi se po pravilima. I nekako su ljudi poverovali da to što postoji u sportu ne mora u državi sa najvažnijim institucijama. I da to mogu kojekakvi ljudi da to vode. Nama trebaju Saša Đorđevići na svim nivoima u celom društvu, a to mora vanpartijski, to mora tako što ćete preko konkursa, sistematizacija radnih mesta. Koliko Saša Đorđevića znate?
Ako im je potrebno toliko. Da vam kažem, oduševili bi se kada bi putovali po Srbiji i upoznali kakvi svi ljudi i žive ovde i koji su napustili zemlju. Ali partokratija je takvu stegu napravila nad prirodom i građanima da ljudi misle da kod nas postoje samo Babići. Šta biste uradili sa subvencijama za poljoprivredu? Poljoprivreda je jedna veoma važna grana za Srbiju i za izvoz. Prvo, pomenuli ste ovaj Tenisov zakon, odnosno zakon o poljoprivrednom zemljištu koji omogućava vladi... Nema veze. Pa rekli ste da imali smo problem sa tim, pa sa subvencijama. Znači, da država daje 30% najbolje zemlje u svim opštinama u Srbiji velikim investitorima diskreciono, bez pregovora, bez tendera, na osnovu nekog investicionog programa. Mi mislimo da zemlju treba dati domaćim poljoprivrednicima, da treba ograničiti posed, da je model izmišljen, da je topla voda izmišljena, postoji u Danskoj, na primjer Holandiji, oni bi nam pomogli i trebaju nam zadruge. Tako treba sistem usmeriti ka tome i ako uzmem recimo 300 miliona evra koliko je budžet Ministarstva poljoprivrede, to je dovoljno da u svakoj ruralnoj opštini u Srbiji napravite zadrugu sa početnim kapitalom od 2 miliona evra, odnosno sa kapitalom od 2 miliona evra svake godine. Taj novac se onda koristi za nabavku đubriva, goriva, semena zasada i plasmanu robe i za obilaženju prekupaca i nakupaca. Ovo je sistem. Subvencija je krpa na zakrpu i najbolja subvencija je u stvari kad smanjite troškove poslovanja, to je sistem. Ali svuda u svetu je poljoprivreda dotirana od strane države, znate to sigurno. Nije svuda u svetu, pa gotovo svuda, u bogatim zemljama, zato što bogate zemlje ne mogu da izdrže konkurenciju iz jeftinijih zemalja, a pošto je hrana bezbednosno pitanje, za svaku zemlju, onda država dotira, ne bi li rešila taj problem sa tom krpom, ne može da je rešava sistemski. Srbija nema taj problem. Znači, ako napravimo sistem kako treba i ako taj sistem